Dobar dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Božidar Gutić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Posle ručka. Tema naše današnje emisije je godišnjica Kumanovskog sporazuma, odnosno donošenje rezolucije 1244. Naši današnji gosti su gospodin Zoran Anđelković, gospodin Nedžad Behljulji i gospodin Belibor Stević. Dobar dan, poštovana gospodo, i dobrodošli. Bolje vas našli. Ćemo da krenemo od vas, gospodine Anđelkoviću. Da. Rezolucija 1244. 23 godine je prošlo, a ono što je najbitnije, praktično jedna od najbitnijih stvari u toj rezoluciji, a tiče se Srbije, nije sprovedena. A radi se o teritorijalnom integritetu, a narušavaju ga objektivno sile koje su i dale, odnosno priznale nezavisnost takozvane države Kosovo. Ma dobro, ja sam mislio da ćete mnoge druge stvari iz rezolucije koje nisu provedene da pomenete, jer ovo oko teritorijalnog integriteta još uvek je situacija, što bi rekli... Pregovara se. Pa mislim, ja se nadam da će tako ostati, to je... nešto što dinamično traje ovih 23 godine, tako da. Ali ima mnogo toga u rezoluciji što drugo nije sprovedeno. Da se vratimo u stvari... A tiče se naših snaga pa da, koje treba pa da budu stacionirane. I naših snaga i poštovanje rezolucije od strane međunarodne zajednice, pa onda zamena sa misijom Ujedinjenih nacija, dolazak Euleksa, pa prenošenje ovlašćenja na prištinske institucije. Znači, ima mnogo toga. Ali da se vratimo i prvo na... Dobro ste vi to spojili, Kumanovski sporazum i rezoluciju 1244, jer obično se ljudi oslone na jedno ili na drugo, a u stvari to je vezan paket. Kumanovski sporazum je neka vrsta aneksa rezolucije 1244, jer da nije bilo Kumanovskog sporazuma, ne bi bilo rezolucije. Čak je tada bilo faktički, da budemo iskreni, vrlo precizno uslovljeno, znači mora prvo se potpiše Kumanovski sporazum, a to je pozicija... što bi rekli bezbednostnih snaga i da tako kažem Savezne Republike Jugoslavije na prostoru Južne Srpske pokrajine, vojske i policije i povlačenje vojske i policije i onda sve drugo što je u okviru toga bilo. Pa onda nekoliko dana iza toga, sada ne slaži kako veše 2-3 dana iza toga, je nastavljeno bombardovanje dok nije rezolucija 1244 zaživjela, to je usvojena u Savjetu bezbednosti. Tek kad je usvojena rezolucija, prestalo je bombardovanje. Iako je Kumanovski sporazum bio potpisan, iako je Skupština iz Srbije i Savezne Republike Jugoslavije faktički prihvatila i Kumanovski sporazum i rezoluciju 1244. Prema tome, mi možemo da razgovaramo šta je u stvari, možemo razgovaramo o svemu, ali jedno od pitanja je da li je Kumanovski sporazum, pa prema tome je rezolucija nešto šta je Srbija tog trenutka trebala da prihvati, to je Jugoslavija ili ne, i šta smo dobili, a šta smo izgubili prihvatanjem tog Kumanovskog sporazuma i rezolucije. Sad, posle 23 godine, po vašem mišljenju, vi ste iskusan političar i zaista ste bili jako puno na teritoriji Kosova i Metohije. Po vašem mišljenju, da li je trebalo potpisati Kumanovski sporazum? Gledaj, ja sam bio to večer kada je ovde bio Atisari, Černomidin i ostala ekipa. To večer nisam bio u Beograd, ali sam krenuo bio iz Prištine pa sam svratio nešto u Varvarin zato što je to nekoliko dana iza bombardovanja mosta u Varvarinu, a onda je tamo nastala panika, poginuli ljudi, pa onda je neka karta pokazivala da će se gađati sad Dom kulture, pa dalje Valjevo ili Varvarin, pa... I onda sam ja morao i tamo da svratim dok sam dolazio za Beograd, da malo te ljude, što bi rekli, smirim, da se spusti atmosfera, jer najgora je panika. U ratu je najgora panika, mislim, to nema nikakve dileme. I tad su mi javili da je za sutra zakazana skupština, jer je Milošević dogovorio sa tom grupom, ali da kažemo Atisarijevom grupom i Černobidinom, rezoluciju 1244. I ja sam ujutru već sa Bajle bio sa Goricom, Minićem, mislim, ne znam, ko je bio Šajinović, ko je bio nas, nekoliko kod Miloševića,
što bi rekli, nije ni iz kreveta izašao, nego je produžio onako taj svoj noćni dan, da ga tako nazovem, gde nam je rekao njegovo mišljenje o tome. I sad, ja kad sam dobio informaciju da se potpisuje, da će se doći do nekog sporazuma, ja sam bio zadovoljan, da budem iskren. Jer vojnici, profesori nisu bili zadovoljni. Milošević je rekao, kad smo došli to jutro kod njega, da on bi više voleo da je noćas preminuo, nego da je bio u situaciji da prihvati, ali da je ovo najbolje rješenje što je moglo da se tog trenutka uradi. Da budemo mi potpuno iskreni. Pre tome, različite osjećanja su izraz pozicije koje šta ima. Ja sam bio civilni organ i meni je bilo da svaki dan koji prestane sukobe, prestane i bombardovanje ili uopšte sukobi na prostoru Južne Srpske pokrajine, za mene je bio već značajan rezultat za vojsku koja je uspela 78 dana da čuva i Paštrik i Košare i teritoriju, je to na neki način, da budemo iskreni, bilo neuspeh u smislu što mora da se povuku sa prostora koje oni kontrolišu, gde NATO nije mogu da uđu. Za Miloševića, opet s druge strane, je bila situacija da rat mora da se završi nekim sporazumom uvek. Da li je dobar ili loš vid za bolji sporazum, mora da imate nekog saveznika, ako mogu tako da kažem, da imate neku zaleđinu. Savezna Republika Jugoslavije u tom trenutku nije imala ama baš nikakvu zaleđinu nigde, uključujući da vrlo precizan budem u ovim uslovima kada mi imamo različita mišljenja, ili bar imamo u Srbiji isto mišljenje oko ovog rata u Ukrajini, uključujući Rusiju ili tačnije rečeno Černomidina. Černomidin je te noći Miloševiću rekao, kad ga je ovaj pitao da imamo mi nekog izlaza, on je rekao, pa imate, ako neće da potpišete, onda će se i Rusija pridružiti i svim sankcijama i bombardovanjem. Predsjednik je pitao Jovaševa generala koji je bio tu isto u delegaciji. Generala, možemo računati nešto na vas. On je rekao, on je plakao, ali je iz druge strane rekao, znate, predsjedniče, ja poštujem odluke državnog rukovodstva, ja ne mogu mimo toga. Što je sasvim sigurno razumljivo. Prema tome, ne možete od nas ništa očekivati. Tako da u takvim uslovima kad vi nemate, kad je jednopolarni svet bio potpuno, i kad vi nemate, što bi rekli, ama baš nikakvu, sem naroda svog, ali to je uvek iscrpljujuća energija i narod je resurs, što bi rekli, a s druge strane pretnja da će nam uništiti ceo elektroenergetski sistem. I to sad, što bi rekli, za moju uroniju nije problem, jer će da idu u livadu, mislim, da budem malo vulgaran ovde, ali za ovoga na 25. spratu je to posle drugog ili trećeg dana katastrofa. Ne govorim ja o radu fabrika i sve ostalo, ja govorim uopšte o životu običnog čoveka. Prema tome, mislim da je u tom trenutku to bilo nešto što je najoptimalnije i najprihvatljivije rješenje u takvim uslovima u kojima smo se nalazili. A jedino moguće. Pa kažem, u takvim uslovima kojim smo se nalazili. Da. Doktore Steviću, vi ste po činu pukovnik. Da. Bili ste komandant... Ja doktora Steviće znam kao pukovnika, a ovo drugo... Da, da. Bili ste komandant 135. pešadijske brigade. I 37. 37. motorizovane brigade. Komandant garnizona, a i obaveštajac. Da. Gde je vas zatekao kumanovski sporazum? Pa zatekao me, kao i sve moje kolege, u sukobu sa NATO. Znači, kada ja sam radio kao pripadnik vojno-obaveštene službe tada. I ovo što je rekao gospodin Anđelković, teško nam je palo. Evo sad kada ovo pričam, niko ne voli rat. Ali kad smo morali da se kažemo dosta je i da prihvatimo ono što je politika odredila za zelenim stolom, nijednom oficiru, a posebno onim koji su ratovali 78 dana i preživjeli sve što su preživjeli, nije bilo sve jedno. Vojno-tehnički sporazum. Ja moram da pođem od toga. Mi često govorimo, samo govorimo, potpisan vojno-tehnički sporazum. A koga je potpisao? I zašto mi ne govorimo vojno-tehnički sporazum između
međunarodnih bezbednostnih snaga KFOR-a i vlade Savezne Republike Jugoslavije i Republike Srbije. To je velika razlika. Ja to čitam danas u nekim novinama, potpisali smo vojno-tehnički sporazum sa NATO. To nije istina. To nije tačno. Mi smo potpisali sa međunarodnim, to su međunarodne bezbednostne snage. Praktično su Ujedinjenim nacijama. Ujedinjenim nacijama. Ne, praktično. To je jedino. I druga stvar. To jeste suština razlike. Da. Nigde vi u, evo ga, vojnom tehničkom sporazumu nećete naći NATO. Ne. Nema NATO. I NATO snage su počinjene Savet o bezbednosti, u stvari organizaciju Ujedinjenih nacija, međunarodnim bezbednostnim snagama. Prema tome, mi trebamo da govorimo uvek da vojska Jugoslavije, Srbije, ili bolje rečeno vojska Jugoslavije, Savezne Republike Jugoslavije, nije izgubila rat. Nije kapitulirala. Što se vrlo često podmeće i tvrdi. To pričaju laici koji ne razumeju vojnu terminologiju. Ili zlonamerni ljudi. Ili zlonamerni. Da je bila kapitulacija, onda što bi ovaj KFOR, u stvari međunarodne bezbednostne snage, potpisivale sa nama bilo kakva sporazum. Onda bi mi morali, znači, da napustimo Kosovo i Metohiju, da ne kažem, u čistom modelu. Znači, bez naoružanja, bez opreme, znači, nema... Bez borbenih sredstava. Nema ništa, sve se oduzima. To je kapitulacija. A uzmite drugi svjetski rat. Znači, to je... Prema tome, mi moramo, što je rekao i gospodina Đelković, bili smo prinuđeni, ali naša politika je to odredila. Vojnici su servis politike. Znači, ja sam kao komandant primao naređenje od vrhovnog komandanta, od načelnika generalštaba, u stvari od komandanta armije, komandanta korpusa. Znači, ja sam vojnik, a oni sagledavaju to sve na strategijskom nivou i onda mi dole kao komandanti realizujemo. Gospodine Bihljulji, gdje je vas zatekao Kumanovski sporazum, odnosno rezolucija, i kako su Albanci gledali na tu rezoluciju, odnosno na prestanak bombardovanja i... Znate, Kumanovski sporazum mene zatekao. Prvo su razgovori krenuli na onom restoranu Evropa 93, na izlazu iz Makedonije prema Kosovu, prema general Janković ili LS Han. Tu su se dva dana, tri dana vodili razgovori. Danas sam gledao ujutru jedan prilog RTS-a iz tog restorana koji je sad propao, koji je zatvoren, ali su pravili ono, događaj, opisivili. Ja sam tada to pratio preko jedne novinarske agencije iz Albanije, sam bio uključen, pa smo to pratili tu, pa onda smo prebacili u Kumanovo i čekali izjave, čekali dan i noć da imamo ekskluzivu šta će biti tu. A to, gledajući sa moje profesije, profesionalne strane, imajući u vidu da ste vi vlasniki televiziju. Tad nisam imao televiziju, tad sam radio za druge agencije, tad sam radio tezgaranje. Tad sam bio čist novinar. Tezgaranje sa terena. Posle rata sam uz podršku Američke ambasade, koordinacionog tela za jug Srbije, kad je tad bio Nebojša Čović, predsjednik koordinacionog tela, i neke druge agencije u Srbiji, drugi fondovi su nam pomogli i mi smo podigli televiziju. To što na odgovor smislu, da. Na tvoje pitanje sa moje profesionalnog ugla gde me zatekao i šta sam tad radio. A ako hoćete već mišljenje ili da, mišljenje, nego to. Raspoloženje, atmosferu, kako su tada čekali Kumanovski sporazum kosovski Albanci. To što je Baki rekao, i oni većina njih, ja ne znam, to krilo UČK koje je bilo po šumama, koje je ratovalo sa vojskom Srbije, ja ne znam kako su oni čekali, jer mi nismo imali pristup s njima, ali narod kod je odjednom tog, pukovnik znao bi bolje da kaže, da posle potpisivanja
tog sporazuma. Nije prošlo možda ni dan, dva, već Albanci sa Kosova koji su bili po kampovima u Čegrane, kako se zvao onaj, Stenkovci, Stenkovac 1, Stenkovac 2 u Makedoniji, pa u Albaniji, pa u Crnu Goru, pa u Tursku. Ali oni, pre svega u Makedoniji? Najviše u Stenkovac 1 i Stenkovac 2 i yes. Čegrane, to je blizu Kumano, blizu između Kumano, Tetova i Gostivara, veliki kamp za izbjeglice. Oni su već odmah bili krenuli, nisu ni čekali da se vojska Srbije povlači. U nekoliko mesta su se, mi smo pratili to, pošto smo imali one pancire pres gde je pisalo, pa smo mogli da se krećemo po putevima, po kolonama. Na nekoliko mesta su se sreli povratak izbeglica iz Makedonije i povlačenje vojske Srbije. Na putu su se... Ili paralelno išli. Ili, ne, nisu išli paralelno, zato što je vojska išla prema Srbiji, a oni su išli prema Kosovu. Pa iz Jara Jankovića su išli prema Prištini. Ne, vojska Srbije nije se povukla preko Makedonije. Vojska Srbije se povukla u Roševac, Gnjilane, pa Bujanovac i dalje, je li tako? Pa ne, ali kada Albanci iz Makedonije... Znači, nisu mogli da se sretnu, osim iz onog dela tamo Kačanik, pa, Kačanik i tog dela, da onda su tu. Yes. Tako da... Da se vraćam konkretno kako smo mi to tada gledali sa pozicije moje profesije, da su ljudi sa oduševljenjem to gledali. Da li je to po nekim kulearima u Srbiji, da li je to kapitulacija, da li je to predaja, da li je to po sporazumu, da li je to dogovor Vojske Srbije, NATO ili Ujedinjene nacije, sve je to njima uopšte nije bilo bitno. Bitno je bilo da su oni mogli da se vraćaju u svojim kućama, zato što više vojsku Srbije nisu videli tu, već se počelo polako da pristižu KFOR u njihovim već je bilo to podeljeno. Nemci su išli prema Prizrenu, Amerikanci pretežno prema Gnjilanu. Oni su imali 15 dana, ako se sećaš, 15 dana smo mi imali da se... Da, ali to je brzo išlo. Izađe. To već u roku 20 dana... A narod se vratio pre vrlo nego što je KFOR došao. I znam, možda bi pukovnik bi znao tu, pamte, mi smo to snimali, čak to kruži sad i u srpskim medijima, taj prilog, to je naša ekipa snimila, kad je jedan incident bio u Prizrenu, kad je vojska Srbije pokušala, bazirajući se na osnovu tog sporazuma, da je rok povlačenja neki 10 dana, 15 dana, Nemci su ušli brže nego što su se povukli srpske snage, pa je došlo do jednog sukoba tu kad su se sukopili jedan general nemački i jedan general srpski. Kad je to onda bilo, čak je u jednom momentu bila situacija da može... Jel se sećaš toga? Ja sećam se samo da ne bude da su sukobili i da su pucali jedan drugog, nego verbalno se sukobili. To je bilo za malo da... takvim tonom su razgovarali da smo mi već bili počeli da se plašimo da će tu da počne da se puca. Tako da, Guto, ja sam sad samo rekao ono što sam video, kako su to Albanci gledali, pošto ja sam Albanac, dolazim sa tih krajeva i na tvoje pitanje odgovaram kako su Albanci gledali. U onom momentu smatrali, računali da je to početak oslobođenja Kosova, da je kraj prisustva srpske vojske i srpske države na Kosovo i oni su, znate, ima snimaka i u srpskim medijima se vrti kako su oni sa oduševljenjem Albanci, kosovski Albanci čekaju ulazak KFOR-a. Vidite one scene kad građani skaču na tenkovima, kad bacaju ruže, kad se pravaju one kolone. Tako da je to bilo fantastično gledati. Sad, ja sa moje profesionalne snage... Zavisi kako, da, za koga je bilo fantastično. To za pukovnika drugačije. Tako su i Srbi dočekali Ruse. Zato je Gbaki rekao da svako sa svoje pozicije gleda na način kako mu odgovara. Ja sam samo prenao atmosferu, situacija, kakav je tada bilo. Umeđu vremenu, posle se menjalo da je se stabilizovalo, počele formiranje kosovskih institucija, polako povlačenje KFOR-a, EULEX-a, šta već sve je bilo, da su kosovske institucije i ove policija, inspekcije i ostalo, počele da preuzimaju ovlašenja i operativne radnje na terenu
Kvoru i ovim strancima i to polako se peglalo i sad to izgleda skroz drugačije. To je to tek trajalo. Ali, izvini, morat ću samo ovo. Gledajte, jednu dimenziju ovo što je sada Veljuj govorio, ja sam kod Miloša... Nisam mislio, to je tako slavio što... Zato sa terena pričam. Nije ideja da polemišem, nego da samo kažem ovo komešanje. Ja kod Miloševića tada, kad smo to jutro razgovarali, meni je bio strah, jedina primetba moja bila ili zahtev da se nešto promeni, jeste što je u prvom papiru bilo dogovoreno u stvari 7 dana povlačenje vojske policije sa Kosova i Metohije. I ja sam se plašio to haosa da za 7 dana se povuku, plašio sam se posledice koja se i dogodila u krajnjem slučaju, a to je ono da narod krene sa vojskom i policijom. Da... Jer čim pada sistem, onda je haos. Pada sistem i strah, psihološki, pa čekajte da se mi, da malo gledamo istoriju, ništa se ne dešava slučajno. Nije Arsenije Čarnović otišao samo što su ga Albanci proterivali, nego zato što su Srbi podržavali hrišćansku austrijsku vojsku, kad su Turci, kad se austrijska vojska povukla, došla turska vojska, oni su krenuli za austrijskom vojskom, nisu oni dobili, što bi rekli patrijaši u Sremske Karlovcima, slučajno, nije im carica dala onako. Tek tako, da. Pa jeste. E sad, gde je suštinski problem bio? Kako se vojska povlačila i pre su počeli da ulaze, jer su bili bliže tu, pre su počeli da ulaze grupe OVK nego narod. To su, što bi rekli, razlika u satima i danima, ali ti sati su za atmosferu, naročito u Metohiji, bili katastrofalni. I mene kad je Milošević pitao posle nekoliko dana kako situacija ide, šta se dešava, ja kažem, plašim se da je ovaj valjak krenuo iz Metohije i da će se završiti, što bi rekli, u Podojevu. A šta je valjak? Kako dolazi Kvor na Kosovo... Valja na albanskom valja. A prevedi, gledao si da znaju. Valja. Valja je na albansku. Valjak. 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 Betar je na albansku. Da, valjak. Kako tebi dolazi Kvor, kako se vojska i policija povlači, kako dolazi OVK, što bi rekli, u par sati ili jedan dan pre u to selo, počinju incidenti. Dovoljno je da je jedan strada u selu, ili da bude proteran iz kuće, još ako je on, ako ima ime u tom selu, ako je gazda, ako je poznat, onda kreće celo selo. I ja sam se toga plašio i to se u stvari dešavalo. I taj, šta mi je najteže padalo, to je taj narednih mjesec dana pokušaj da te ljude zaustavim da ne napuste Kosovo i Metohiju. Govorili za srpske nacionalne? Naravno, govorili smo o tih 15 dana i o tom periodu dolaska Kvora i Umika. Albanci su se vraćali, Srbi su pokušavali da... Albanci su došli, ovo što Beljuj kaže, Albanci su se vratili u naravni 2-3 dana, su im bili pored granice, šta tu, na 2-3 km. Da, Makedonija, blizu. Makedonija, šta to, se vratili svi u 2-3 dana kući. Ja sam do duše šeto kroz Prištinu. Bilo je nekih malih provokacija, ja sam se i sa njima šeto, nisam imao ja taj strah. Možda malo lud, ali sve jedno. U međuvremenu se pridružio gospodin John Bosnić, novinar. Dobar dan i dobro vam došli. Kako ste vi videli ovu rezoluciju 1244, odnosno Kumanovski sporazum, kada je potpisan? 1244 je čist lažna ponuda Zapad za Srbiju da mi povlačimo, zato što su garantovali teritorijalni integritet Jugoslavija, FRJ, i suverenitet Srbije na Kosovo. Oni nikada nisu planirali to poštovati. To su, a kasnije su rekli, a to je samo u preambulu. Nismo stavili u tekstom rezolucija da je Kosovo deo Srbije. To je čist engleski stil laž. To znači, kompletna rezolucija je programiran da nas daju šta smo mi tražili, naš teritorijalni integritet, što su sve evropska država potpisali u Helsinki. To znači, mi smo cenili Zapad na njihove reči. Ali, naravno, neki od
retke srpski izjave što ja sam čuo od detinjstva je da vežeš čovek po reč, a vo po kanap. Mi smo trebali NATO po kanap držiti zato što su lažne organizacije tu protiv međunarodni zakon i protiv suverenitet Srbije koji dalje postoji na Kosovo. I ja sam malo konfuziran kad čujem reč Albanci zato što na vreme rat nisu bili Albanci na Kosovo, samo su bili Kosovari. Što je čist propaganda reč da kaže pa ovi Albanci ko se zove Kosovari bi trebali dobiti svoj država zato što ako su oni Kosovari, Kosovo njihov. A ne postoji Srbi Kosovari, a ovi Kosovari kad prođe na druga strana granice u Makedonije, oni su agresor naravno, agresor u Makedoniji zato što to nije Kosovo. A sada čujem da su svi Albanci. To znači druga laž je propaganda da postoji neki čovek ko se zove Kosovari. Ne postoji, naravno. A do dan danas, mnogo sam srećen da naš... Vi ste sada Albanac, da? Dobro, da naš albanački prijatelj je tu, da nas kaže da ne postoji Kosovari, da ta SEO propaganda laž, a to je drugi laž, to znači 12.40... Izvini, nisam imao prilikom do sada da te prekida. Daj meni da završim. On izbira nam se, nije izbira. Sad je bilo dileme ovde, kako ja dolazim 7-8 godina, uvek je bila dilema Albanci i Šiptari. Sad ste vi uveli još jednu... Arnauti? A gde su Arnauti sada? Arnauti, gde su oni otišli? Samo malo. Imali smo tu polemiku, uvek jaku polemiku, Albanci, Šiptari. Ja nisam bio, sada uđem u polemiku, daj da ja počnem malo. Samo da objasnim. Ovde sa kolegama iz Srbije uvek smo imali tu te debate, Albanci žive u Albaniji, Šiptari žive na Kosovo. Onda kad ja njih pitam, a šta su Srbi koji žive u Bosnu, u Hrvatsku, u Makedoniji, u Albaniju? Srbi. Koja je razlika između Srba koji žive u Srbiji, onda stanu ljudi ne znaju da kažu ako smo mi... Pa niste pitali pravo nekog. Hoće da čujem najnova verzija. Samo. Ja pitam ako smo mi, razlika postoje između nas kao dvije vrste naroda. Albanci koji žive u Albaniji i Albanci koji žive na Kosovu nisu Albanci nego su Šiptari. Mislim, to je malo... Jer kad vi... A Kosovari? Kosovari ste vi sad. Mora da nam objasnite šta to znači. Ba to je glavni reč što su sva konferencna štampa sam ja tamo bio u živo. Oni su rekli Kosovari ima pravo za svoju državu. Kao Nemci ima država. Kosovari treba svoju državu. Samo da završim. A ja se plašim kad Kosovari treba da brani Kosovo od Albanaca. Ne, ova priča, ova dilema i ova polemika što uvek vodimo povak, ne samo u ovoj televiziji, ja uvek i u drugim televizijama imam taj problem. Pa budi miran kao ja. Pa ne mogu, pokušavam, ne, vama ne mogu, zato što vi možda i ciljno to radite sa tendencijom, ali narod... Ne, ja silno, kako, gledaj, halo. Ne, ja imam mnogo prijatelja po Srbije, mnogo poslovnih prijatelja. Pa vi ste Srbin. Nisam Srbin, ja sam Albanac. Pa si državljen, pa ti si Srbin, živi su u Srbiju. Samo hoću da objasnim da nemamo više... Poštujem svaki Srbin. Pa daj, smirite se malo, dozvoli mi. Da je uvek ta dilema, ta nejasnoća postoji zato što vi Srbi ne možete da izgovorite pravo kako mi među sebe se zovemo Šćipetar. Slovo Č i slovo E koja ne postoji u srpskoj azbuci. A sada postoji u Crnogora, Šć. Šć i E. Znači, kad biste Srbi, svi Srbi, bilo gde žive, u Srbiji, u Hrvatsku, u Albaniji, u Kanadi, kad biste mogli da izgovorite to kako mi među sebe se zovemo, E i Č, ne bismo mi se osjećali kao što bi pokojni Šojić rekao o vređenim. Mi bismo normalno to shvatili, ali kad nazovete Šiptari, zato što vi nemate Č i E, ne možda izgovorite, onda to prelazi na uvredu, zato što nije, kao što mi... Pa zašto je, zašto je... Ja mislim da to nije uvredu, to je samo... Ako mi nemamo tu reč u našoj... Pa onda me zove Albanac. Nema tu slove, nema tu zvuk. Znam, ali zašto je tu uvreda? Uvreda zato što je skroz promeni... Promeni smisao reči, kao kosa i kosa.
Kao kosa i kosa, pa sad nisi... Jedno slovo, dva slova, promeni smisao. Već onda... I koji je drugi smisao? Pa, drugi smisao, uvredljiv je. Pa šta znači? Šiptar, ali šta znači? Nešto što, ja sam pitao neke Srbe tamo iz Vranja, iz Leskovca, sa kojima odlično stojimo, i neki stari, kažem, aj mi, zašto, objasni mi zašto ovo radite, zašto ovo kažete? I pitam neke starije naše ljude, Albance, šiptar, to je nešto, šiptar, neko ime, zamenjeno sa nekim koji smrdi, koji loše izgleda, koji je... Kako ste se vi uvek od pogrešnih informisali? A šta znači zugani? Žugani. To je skroz drugo. Žugani, to je nešto od prilike... Uvredljivo. Još gore, ali nema veze sa šiptarima. Nema veze sa šiptarima. Žugani je to ovi tifosari ili ovi što su bili zaraženi nekim kožnim bolestima. Da, oni su žugani. Ali... Žuga je jedna vrsta kao bolesti. Kao šuga. Šuga, znam ja ne, šta je. Ne, mi kažemo žuga. To je jedna vrsta bolesti... A šuga, kad se kaže šuga, razumeju Srbi šta je šuga. ...koje dolazi od prljavštine, od... Nemoj se trudiš, kad kažemo šuga, narod razume šta je... Pa ne znam, jel postoji na šuga, naš... Šuga, na srcu. Šuga, da. Pa kako ne? Šuga je šuga. Kod nas je žuga. Pa zato kažem, a ja kažem što je šuga. To je isto. Ali kada hoće neko nekog da uvredi dole na Kosovo, jel ga zovu žugani? Ne, Albanci kad hoće da uvrede Srbe, onda kažu škaveli. To Baki zna odlično. Kako to? Škaveli. Šta to znači? Pa to je otprilike škaveli. Šta znači? Kako bi sad to da kažemo, ali možda kažeš... Mislim da to se prevedi kao originalni narod. Ne, škaveli. Ška, možda originalni, škaveli. Kad mu ovo dodaš škaveli, V-E-L... Nešto što i pravi srpskog naroda pravi, nešto što bi da odvoji u nekom negativnom, lošem smislu i zato kod Albanaca se upotrebe. Ali mislim da stvarno tu je, ja sam i ja imao tu polemiku na tu temu. Uvek smo imali to, uvek, 100 puta smo imali. Imao sam i kad sam išao da svedočim u Hagu, pa oni tamo, ovi što vodili zapisnik i svud pišu da sam ja rekao šiptar. Ja govorim ovo što piše ovde dok su razgovarali samo u Beogradu. Ja to sigurno nisam rekao. Provimam toliko prijatelja Albanaca, pa kaže, ali to uvredljivo. Pazite, i tada sam rekao i sad kažem, ja ne znam da li je uvredljivo, ostavimo to po strani, ali ako oni sa kojim ja razgovaram Albanci ne vole da ih zovem tako, ja ih ne zovem. A kako Baki ne znaš da je uvredljivo? Ne, ali znam Baki, odlično. On ima više prijatelja na Kosovo nego ja i ti zajedno. On ima jedna druga stvar. Zna on mentalitet Kosovara bolje od njega. Naravno, ali nije poenta u tome, nego gledajte, kako mi smo lako prihvatili da muslimane ne zovemo muslimanima nego bošnjacima? A to je Tito. To je Tito. Šta Tito? Tito je dao... Šta je Tito? Ali... Šta je Tito dao bošnjacima? Tito je dao imena muslimanske Srba. Ma čekaj, prvo da su muslimani, nisu muslimanske Srba, a posle toga... Tito nije bio živ kad su muslimani rekli da nisu više muslimani nego su bošnjaci. Dobro, nije to sporno da se neko proglasi nekom, ali zašto je uvredljivo? To je austrijski reč, bošnjaci, austrijski 1875. Austrijanci su rekli da bošnjaci... Ja samo hoću da kažem. Još jedna propaganda reč. Ja samo Bosniću hoću da kažem da mi ljude treba da zovemo onako kako oni hoću. Izvini. Ja samo hoću da kažem da je suština, dostojanstvo čoveka da zove onoga... Ako ja kažem da se zovem Zoran, zove me Zoran. Što da me zoveš Žika? Možda mi ne smeta ni Žika, možda lepo je to ime, ali neću, što me zove Žika? Tako i ovo. Može samo Z. Ako ja kažem da sam Albanac, zove me kao Albanac. Ne, slažem se, potpuno se to upravo. Ovo oko Kosovara, Bosnić je upravo. Pazite, to je bilo aktuelno u Rambujevu, sa formulacijom da se Kosovari treba izjasniti u roku od 3 godine. To je suština zašto mi Rambuje nismo prihvatili. Da o svom statusu Kosovari, to je tako pisalo u dokumentu, treba da se izjasne u roku od 3 godine. Prema tome, taj termin je tačno bio aktuelan pre početka bombardovanja i jedno vreme za ove bombardovanje. Kad završeno bombardovanje je potpisana rezolucija, više niko to nije... Ne ima Kosovari, sada ima Albanaca. Da, to više niko nije. Tako da to je vreme tog. Upotreba tog termina jeste... Ta vreme dalje traje u Amerike, u Washington, priča o Kosovari. Gospodine Mihulj, vi znate kao i ja da ovo nije bilo šiptar, nije bilo uvredljivo jedno, šta ja znam, pre nekoliko decenija. Da,
ništa nije bilo uvredljivo do tamo 85. 90. kad mi, Albanci i Srbi, bili smo u dobrim odnosima, sarađivali, družili se, radili i poslovali i nismo bili perfekcionisti da svaku sitnicu merimo drugom narodu. Kao što ste vi Srbi nama puno šta tolerisali i niste merili to na vagu, tako smo i mi vama. Kako je to krenulo da mi postajemo među bivšim narodima, u stvari među narodima bivše Jugoslavije, postali smo najveći neprijatelji jedan drugima, Srbi i Albanci, jer to sve statistike, sve ankete pokazuju u Srbiji i na Kosovo. Kad rade na Kosovo ankete, nezavisna neka agencija, stavlja tamo Slovenci, Bosnjaci, Hrvati, Makedonci, Srbi i onda pitanje na ulici ili po kućama ko je najveći neprijatelj ili koga najviše mrze kosovski Albanci, onda je ubedljivo stave ga Srbe. Srbe najviše mrze. To isto u Srbiji kad se radi. Radi to ovde, CESID, radi... Amerika. Samo reci otvoreno. Ne, Amerika to ne, radi. Ne, Amerika radi. Pa CESID, američke pione. Ne, dozvoli me, Bosniću, nemoj da mi upadaš jer teško formulišem ti, znaš. Da, ne, da samo ja Amerika za sve ove reči. Da ja malo govorim srpski nego što vi. Tako da, nemoj da... Ja jedva čekam da govorim srpski toliko polako. Dobro kao svaki Albanac ili Šiptar. Gutiš. Kad rade u Srbiji, kad radi, da li je to strategic marketing, da li je to CESI, da li je to neka nevladina organizacija rade anketu, Srbi, koga najviše među narodima bivše Jugoslavije poštuju, vole i tako, onda stave tamo Slovence, Hrvate, ono, Albance u najgoroj poziciji, znači ubedljivo među Srbima i Albancima postoji to. E, da se vraćam na pitanje, zato to sada... Kako je to nastalo? Mi smo ratovali, mi smo jedan drugog problem. Vi nas smatrate da smo vam oteli teritorije po Ustavu Republike Srbije, Kosova i dalje u sklopu, je li tako, po teritoriju. A mi smatramo, mi Albanci smatramo da ste vi nama Srbi problem u integrisanju u međunarodnoj zajednici, u poslovanju, u slobodi kretanja, u ovom onom. I mi sada gledamo jedan drugom do perfekcije, svaku sitnicu. I zato nas sada vređa ovo kad nas kažete Šiptar, zato vas vređa kad mi to iskrivimo, ne kažemo Srbi, nego Škaveli. I to je doprinelo. Inače, do 85. do 90. bilo šta da si ti meni rekao, ja sam tebe smatrao prijateljem, dobrom, i sve ti opraštam. Upravo je... Ne znam da sam uspeo da objasnim ovo. Apsolutno. I ja se toga sećam i samo ne znam od kad je počelo to da budu vredljivo. Gutovo, je prosto ovo. Sa nekim komšijem. Znaš, primjer, da to lokalizujemo. Sa nekim komšijem koji sediš tu u komšiluku. Sve dok si dobar. Ništa. Sve mu tolerišiš. I kako parkira kola. I kad pušta vodu. I kad ti sprečava nešto tamo, bilo šta kad imaš svadbu, pa on parkira svoja vozila. Kad si dobar, sve mu tolerišeš. Onog momenta kad se zakačiš za nešto, kad dođe, da li se deca svađaju, da li se žene tamo nešto bla bla pričali. Onda, od tog momenta, sve ti meni gledaš na nišanu, sve ti meni meriš i jedva čekaš da se ljutiš na meni, je li tako? A tako i sa ženama. Sve dok je voliš, ništa ti ne smeta. Pa ne, hteo sam da to malo spuštam, najprostije rečeno zbog gledalca i ne da banalizujem, nego... Ne, sasvim sigurno i ovo je tačno. Sam mogao da definišem od kog perioda je to. Bilo je perioda kad nismo, da ne priznajem ja. Mada sam ja mladi. Sredina 70-ih. Ali Vladika Nikolajev Ljemirović na ovu temu rekao sledeće. Kad nekoga voliš, ti mu mane ne vidiš, samo vrline. I sve više ga voliš. Kad nekoga ne voliš, ti mu samo vidiš mane. Zato kaže i ono koga ne voliš mora da sedneš sa njim da razgovaraš. Jer ima šanse da nešto izavoliš. Inače, imam ja drugare ovde po Srbiji, mislim, kad sedimo za stolom, uopšte ne obraćamo pažnju kako on mene zove, kako ja njega zovem. Ima ovde novinare u Srbiji, kad idemo u Prištinu, u Tirani, kao što smo sad bili Open Balkan u Ohridu, bilo je preko 100 novinara iz Srbije, pa bili smo decembra meseca u Tirani, kolege koje ja znam. Ja ih zovem tamo četnike, svakako. I oni tebe, brate Šiptare. Oni meni kažu, brate Šiptare, ali to je sve ono. Ali kad izlazi to u javnost, kad ide to u etru, pred kamerama, onda smo tu, onda mora... Pa ne, naravno, pa drugo je jedan neformalni razgovor, drugarske kolege, ali to... Mislim da sam pokušao da objasnim...
možda gledalci su razumeli, ko hoće da razume, ko neće, nikad neće da razume. Ja tražim da razumem ko je ko. Teško mi je, ja dolazim iz Kanade i imam pet reči za isti narod. Dobro, okej, ali kako kaže ime Albanije na vašem jeziku? Šćiparija. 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 Ako Kanadžin može to kažiti, kako je to teško? Onda Kanadžin kaže na svom jeziku. Pa, da. I šta hoćete s njima da kažete? Vi ste, ja gledam na Wikipedia ovde, dobro. Albanija je latinski reč, što vi ste uveli na engleskom jeziku, dobro, kao oficijalne, zvanične ime hoćeš, vaše država. Zašto ne menješ, zašto ne menješ ime Albanija na Šćiparija? Šćiparija. Zašto? Da, mi Albanci... Da, vaša država. Mi Albanci, kad pričamo o našoj državi, mi kažemo Šćiparija. Dobro, a zašto ne priča na engleskom? Dobro, došli na Šćiparija. Kad ja pričam sa Bakijem, sa da. Nekim Srbinom o Šćipariji, onda prevodim to Albanija, kažem. Albanija, zašto? Da bi on razumeo. Ba, zašto mi Mađarsku prevodimo, Mađarsku, ne Hungarija? Da li si čuo od država, da li si čuo od država ko se zove Kambođa? Čuo sam za Kambođu, da. A da li si čuo kad je bio Kampučeja? Dobro, ali šta... Kampučeja je njihov ime za sebe. Ali zašto nas kada Englezi su došli i kaže, ne možemo to pričati, ovo su Kambođa. Bosnić, a zašto pričamo, zašto raspravljamo o tome? Zato što ja bih rekao da bi bilo dobro da vi kažete ko ste vi, a da mi to poštujemo i koristimo vaše reč za vama. Hoćeš da nas poštuješ, jel da? Zašto da ne? Eto, poštuj me. Poštuj me i zove me... Mi pričamo ovo otvoreno. Zove me kako ja hoću. Zove me kako ja hoću. Jel hoćeš da me poštuješ? Da. Hoću da me zoveš Albanac. Poštuj me. Ako ti kažeš da si Albanac, a neki drugi kaže da nije... Ne, ne, ne. Jel hoćeš da me poštuješ? Kao narod, ti nisi glas... Škiperijski narod. Nemoj da personalizujemo priču. Ne, ali samo da se vratimo mi na našu ovu temu. To je nebitna stvar. Dobro. Gospodine Bosniću. Mnogo teža stvar ima, to je nebitna. Ne, samo... Ja sam novinar, treba da razumem za koga pričam. Who, what, how, when, where, why. Treba da znam za koga pričam. Gospodine Bosniću. Da. Po vašem mišljenju. Da. Rezolucija 1244, što bi Srbi rekli, šarena laža. To je samo prevara, da. Čist prevara. Da bi se ispunili ciljevi, zacrtani ciljevi za što manje žrtava na drugoj strani. Na strani NATO pakta, mislim na njih. Razlog za ova rezolucija da daje nešto na papir da mi bi ispovukli naše vojske, zato što Amerikanci su znali da ako bi došli da bori protiv srpska vojska na Kosovo, bi izgubili toliko veliki broj njihove vojnici da ne bi mogli to završiti do dan danas. To je bio prevara. Čist prevara. I ja bi rekao da bi bilo dobro da mi pričamo o suštine da mi ovde u Srbiju, ako poštujemo naše ustav, a naše zakon, priznamo da autonomska provincija Kosovo je deo Srbije. A ja kao Srbin rođen van Srbije poštujem Kosovo kao srce Srbije. Apsolutno. A to su a sve drugo. Apsolutno. Da li smo mi prognani, izgnani od naše srce? To je na trenutak. Mi smo, šta smo mi doživjeli od 1389 do danas, ovo nije najgore situacija. Mi ćemo se vratiti na našem srcem Srbiju. Mi ćemo sve stvoriti tako kako je bila. Mi ćemo izgraditi ponovo naše manastir ko su ruinirani, bombardovani po strane Albanaca, Šipere, ne znam koga, Kosovari. I to je to. Nema druga opcija za srpski narod. Mi poštujemo nekoliko hiljada godina, a mi ćemo poštovati još 100.000 godine i jedan dan, ili sutra, ili preksutra, ili prek sutra, mi ćemo se vratiti na Kosovo. A pre svega moramo da poštujemo naš ustav. Ovdje moram da pitam vas, gospodine Anđelkoviću, da je u Rambujevu, srpskoj delegaciji, ponuđen tekst sporazuma kakav je u rezoluciji 1244, da li bi bio potpisan? Pa to je suština. I od srpske strane i od albanske strane.
Pa ne znam, od albanske strane oni se nisu pitali, u krajnjem slučaju to se pitala Albrightova, oni su potpisali ovaj Rambuje posle napuštanja, pa vraćanja, pa pritiska od strane Albrightove da mora da potpišu. I tako da to bi sigurno oni morali da potpišu, jer nisu se, kao što se nisu pitali, da vas podsjetim pre nego što to odgovorim, da smo mi imali 19 odlazaka delegacije na najvišem nivou Savezne Republike Jugoslavije i Republike Srbije, u kome su bili potpredsjednici Savezne vlade Kutlešić, Ratko Marković, Republičke Toma Nikolić, Bojić i tako dalje. Znači, imali smo ozbiljnu državnu delegaciju koja 19 puta odlazila u Prištini na pokušaj da razgovara sa predstavnicima Albanaca, ne birajući koga će Albanci da izaberu za predstavnike. I nismo imali ni jedan susret zato što im Amerikanci nisu dali. Mislim, to je potpuno jasno, nije to ništa sporno. Prema tome nisu oni bili zainteresovani za taj sporazum. Zato to, da li bi Albanci potpisali? Potpisali bi sve ono što im Amerikanci narede. A kad je reč o Srbiji, da je u ovome Rambujeju ponuđena rezolucija 1244, bez dileme bi to obe ručke Srbija prihvatila. Ali ne bi bilo bombardovanja. Ne bi bilo bombardovanja, ne bi bilo žrtava. Ne bi bilo optuživanje Srbije za ovo, za ono i tako dalje. Na tome, zašto bi potpisalo? Prvo, zato što, ajde da nekoliko samo razlike napravimo. Jedna je ovo čemu je gospodin Bosnić govorio, a to je u rezoluciji 1244. Bez obzira koliko oni pokušavaju da je devalviraju, pokušavaju da je devalviraju i Dayton, mislim, da mi budemo iskreni, koji su potpisali svi neki važni činioci sveta u tom trenutku, a ne samo... Pa kažem, su potpisali svi, garantovali, slikali se u Parizu, kad su posle još ponovo potpisivali, svi šefovi ovih velikih sila, kako sebe nazivaju, su garantovali to, pa pokušavaju da devalviraju, da kažu prevaziđenja. Kamoli za rezoluciju 1244. Dobro je, njihovo je da pokušavaju da devalviraju, naše je da pokušavamo sadržimo, što bi rekli, kopijan plota onoga što je zapisano. Ali samo da kažemo nekoliko razlika. Prvo, znači, jedno je garantovanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Republike Srbije u rezoluciji 1244. A drugo je prisustvo KFOR-a, međunarodnih snaga, a ne NATO, o čemu je pukovnik govorio, na teritoriji Južne Srpske pokrajine, a ne na teritoriji cele Republike Srbije, to je Savezne Republike Jugoslavije. Znači, u Rambujevu je bilo predviđeno da trupe NATO, a ne međunarodnih snaga, budu prisutne na celoj teritoriji Savezne Republike Jugoslavije sa garantovanim imunitetom i pravom da oni bez pravosudnih organa Republike Srbije ili Crne Gore mogu da privode, hapse, ispituju i sude. Znate šta to znači? Okupacija. To je čista okupacija. Druga razlika jeste ova ključna kod teritorijalnog integriteta, a ta što u Rambujeju je pisalo, upravo što je Bosnić govorio o Kosovarima, da u roku od 3 godine daje se pravo Kosovarima, i ko su taj termin Kosovarima, ne Albancima, nego Kosovarima, da se izjasne o svojoj budućnosti. Znači da mogu da se izjasne da budu nezavisni. A to sa potpisom, što bi rekli, Savezne Republike Jugoslavije, to je predstavnika Republike Srbije. Te dve stvari su ključne u Rambujeju zašto se Rambuje nije prihvatio, a te dve stvari nema u rezoluciji 1244. Zašto je NATO bilo bitno da ne ponudi rezoluciju, to je tekst rezolucije 1244 u Rambujevu, nego na kraju. Pa zato što da je to ponuđeno u Rambujevu i potpisano u Rambujevu, onda ne bi, onda ova priča o tome da oni proglase iza toga nezavisno Kosovo, da osuđuju Srbiju za proterivanje, za deportaciju i sl. Ne bi postojala. Znate, kad ja to kažem o deportaciji, ne bi bilo u Hagu naših generala. Vesni Clark je u svojoj knjizi o ovom, o čemu smo malo pre pričali, o velikom broju Albanaca koji je bio, da li je bilo 700.000, 500.000, 300.000, nebitno, bilo koliko, to je veliki broj, je li tako? On je u svojoj knjizi napisao da na početku rata, kad je počeo rat, pitala ga Albrightova kako ide naša stvar. On je rekao, pa prvih nedelju dana će biti na strani Miloševića. A onda će se dogoditi ono što znamo da mora da se dogodi. Albanci će napustiti Kosovo, mi ćemo služiti Miloševića
zato i mi ćemo od tog dana biti u velikoj prednosti. On je to napisao u svojoj knjizi, nije su ovo moje reči, ovo su njegove reči koje je stavio u knjizi. Prema tome, scenarijo napravljen. I zato rezolucija 1244 nije bila prisutna u Rambojevu. Znate, i drugu stvar je, pošto u Rambojevu naravno je širi tekst o načinu upravljanja Kosova svih tim organima. I ja sam razgovarao kasnije kad je UNMIK došao na Kosovo, pričao sam pa dobro dajmo što sada ne uzmemo tog dela Rambojeva oko načina funkcionisanja administracije na Kosovu, lokalne samouprave i tako dalje. On je rekao, pa taj papir više ne važi, to važi u Rambojevu, sad važe naša pravila, po našim pravilama ćemo pisati mi zakone i sve osprovite. I još jednu samu stvar da kažem, da ne bih odužio, gledajte, mi smo opet pod pritiskom, je li tako? To je Vuk Jeremić potpisao. Ja ne optužujem Vuka Jeremića zato što znam da je on sa jednim tekstom otišao na Savet bezbednosti i u avionu promenio pod pritiskom Tadića i Beograda predlog za rezoluciju. Pod pritiskom Evropske unije i lažnim obećanjima je faktički prihvaćeno da EULEX faktički zameni UNMIK. Nije UNMIK ukinut, ali je sveden na minimum, a da EULEX preuzne pravno, bezbednost na sektore na južno-srpskoj pokrajini. Pa jeste. I da znači taj deo preuzme i naravno ono oko tužbe Međunarodnom sudu pravde. To je u stvari prevara Brisela, da budemo mi potpuno iskreni. Ruski lidera, kako bi te navukli, kako bi ti lažno obećavali, ništa ti ne daju, nego kaže dobit ćeš sutra Šangarepu ako mi danas ovo prihvatiš. I zato mi mora da budemo oprezni oko toga. Gledajte, Kosovo, sve se desio, rat, sve, sukobi, rezolucija, bombardovanje i tako dalje. A EULEX je većinu svojih ovlašćenja, UNMIK preneo na EULEX, a EULEX većinu svojih ovlašćenja preneo na prištinske institucije. Vi nemate u Prištini nikakvog ovoga Šmita. Priznavali mi Šmita ili ne, je li tako? Tako je. Mi nemamo na Kosovu, iako je sve, što bi rekli, što se dešavalo strašno na Kosovu, bez obzira ko je bio žrtva, da li Srbina, Albanac, ali strašno je bilo ko da je, mi nemamo Šmita koji će da kaže nekom Kurtiju, evo ovo što ti radiš, neće da potpišeš zajednicu srpskih opština, ja ću da objavim zakon da to važi. A u Bosni i Hercegovini, 27 godina posle Dejtona, gde su svi garantovani, gde su jasno, precizno napisana pravila i ovlašćenja Republike Srpske Federacije i plus, ne zaboravimo, kantona, 10 kantona u federaciji ima koji su također države za sebe, jer imaju svi vlade, pravo na određene zakone i tako dalje. Tamo i dalje ima neki Šmit koji možeš kaže, a vi niste usvojili sada zakon o finansiranju izbora, ja sam napisao zakon i rekao sam sa koje pozicije će se to platiti. A samo što je Pedi ješ down sve. Ja mogu da vas smijem. A Pedi ješ down. Pa taj nanao štete i na Kosovu, kad ste pomenuli Pedi ješ downa. Ja sam ostao dole i sad naravno, otišli su ljudi, ja u Prištini nemam ni sekretaricu, sedim sam u kancelariji, govorim posle bombardovanja, leto 99. godine, ulazi neko, vidim pozvat mi, ali ne bi mogu da pretpostavim što će Pedi ješ down sad tu, mislim, potpuno mi je suludo, znaš, pa nisam siguran. Kaže, mogu ja da uđem, pa vi ste već ušli, mogu da sednem, pa sedite, šta ću, otkud vi, pa došli sam malo da obiđem. I sad krenem, pita me kakva je situacija. Ja gledam, pa kakva je situacija, nema struje, rekao ovde, 2 sata dnevno, znaš, nije bilo struje po 20 sati. Nije bilo samo kod tvojoj kancelariji, uopšte na Kosovu. Ne bih ja o Kosovu, ne pričam ja o mogu je kancelariji, bih ima da se šališ. Nego nema, ravome, nema struje. Zašto se smeješ? A kad nema... Bilo je struje, ja sam bio u... Nije bilo struje do zemlje. Samo da se završim. Učeka, gde su imali struje i uružje i metak. Izvini, samo. A kad nema struje, onda se vraćamo na onu moju prethodnu priču kod rezolucije, nema vode. Nema kanalizacije, što bi rekli. Bez struje nema ništa. Ja mu kažem, nema struje, nema snabdevanja, ne radi ništa, katastrofa. A on kaže, to što nema struje, to je, kaže, ruska tehnologija u termoelektranama. Ja kažem, čekaj, ta ruska tehnologija radila za vreme rata. Mi nismo imali prekida struje, možda bude sad, dva, ako padne neki trafo ili se bombarduju ili prekinu neku ovu stup. Dragan Marković ode to sa njegovim tehničarima za 2-3 sata popravi i ima struje. I Srbije, Albanci, svi na celom teritoriji Kosova.
Kaže, ma dobro, kaže, ali to je ruska tehnologija, to ćemo mi da uništimo. Dobro uništite, treba narod da živi. Rekao, pa još nema struje, nema vode, ovo ono narod. A on mi kaže sljedeću rečenicu. To je obe ljudi na početku što je govorio. Kaže, većina zadovoljna, možda nema ni dve godine ni hleba ni struje, kaže, većina zadovoljna dobila što su hteli. Oni su ostvarili svoj cilj. Misle da su nam uzeli Kosovo, pa šta je briga za narod? Da, za srpski, za albanski, ne interese njih, ni za albanski, ni za srpski narod. Da li imaju struju, da li imaju vodu, da li imaju hleba? A meni za vreme rata bilo najvažnije da obezbedim dovoljno hleba za građane Kosova i Metohije, da li iz Raške ili iz Buljanovce ili iz Vranja, kad ne rade pekare, da ima dovoljno hleba. A njega baš briga, pa većina zadovoljna. Pa da, on je naravno ispunio svoj cilj, odnosno pa to je završeno. Doktore Steviću, kada je ova rezolucija 1244, i ovo što je predviđeno u rezoluciji 1244. Da li je realno da se bar nešto učini, a da je to u korist Srba? Da se vrate bezbednosne snage, da se taj teritorijalni integritet prizna, ali da se zaista prizna, a ne ovo što su prekršili, ali brutalno prekršile najmoćnije zemlje, i Nemačka, i Amerika, i sve zapadne zemlje. Prvo, Rambuještite, krenemo odatle. To je jedna čista bila prevara od strane NATO da bi nas bombardovali. To je bilo, oni su doneli to, gospodin Anđelković odlično zna, oni su odlučili da upotrebe silu i onda su tražili još način. U jesen 98. Da, 98. To je jedno. Drugo, sve ovo što se desilo na Kosovo i Metohiji, posle toga, to je samo plan i scenario Zapada i, da kažemo, NATO snaga. Oni su mislili da će vojsku Srbije da unište za 3 dana, koliko su planirali. Nisu uspeli. 78 dana i onda su, kad su videli da ne mogu, a ne smiju da uđu u kopnenim snagama. Pa ne, pokušali, ali nisu uspeli. Pokušali su preko i dobili su po nosu i vratili se nazad. E, onda su tražili način, ovo što je rekao gospodin Anđelković, kako da se situacija na Kosovu Metohiji smiri. I prihvaćen je Kumanovski sporazum i on je potpisan. Rezolucijom 1244 nama se garantuje suverenitet Savezne Republike Jugoslavije, u stvari Srbije, Kosovo dobija autonomiju, autonomnu pokrajinu, znači veliku, ima svoju autonomiju, znači sastavni deo Srbije, i oni uživaju prava u okviru naše teritorije. Da li oni priznaju ili ne priznaju, mi imamo papir od najveće institucije na svetu. To je Saveta bezbednosti i organizacije Ujedinjenih nacija. A dokle će taj papir da bude mrtvo slovo na papiru? Ima jedna engleska, ajde da je, da spomenem, Tačer, kako su je pitali kako doništi ove teroriste tamo. Da. Kaže, pokažu, mi smo napravili plan za 200 godina. I dobro, i ako i tada to ne rešite, napravit ćemo drugi plan. Prema tome, i mi imamo plan. Naše rukovodstvo, naš ustav, kaže, Kosovo i Metohija je sastavni deo Republike Srbije. Kraj. Znači, druga stvar, gospodin Biljo je dobro rekao. Kosovo i Metohiju ne mogu da nam oduzmu zato što na svaka 2,5 kilometra postoji neki toponim pravoslavni. Da li je to groblje, da li je to crkva, manastir i tako dalje. Prema tome, to je samo pokušaj. Znači, vi možete da kažete da je to vaše. Pa ja mogu da kažem, da sad nabravim koja država je moja. Ali da li je to realno? Znači, ne može neko da vam oduzme gde Albanci ili kako god hoće, meni je sve jedno. Moji su prijatelji i Albanci i drugi narodi. Moja porodica je velika, hvala Bogu. I sve ima na svih vera i niko nikoga ne pita za to. Ne mogu da se tako ponašaju i da kažu da Srbi ne vole svoje građane. To nije istina.
Albanci na Kosovo i Metohiji. Dobro, ne cveta ljubav, da se odmah razumemo. Da vam kažem nešto, ljubav ne postoji... Pa dobro, mislim figurativno rečeno. Ali mi smo živjeli odlično sa njima. Sve dok se nije umešala politika, u stvari interes velikih sila. I onda odjednom. Otrovali se, deca albanske nacionalne su otrovala, a srpska nisu. A zajedno pili vodu, zajedno jeli. Pukoviće, bio sam tog dana u Prištini i u Juni. Kad se otrovali, jedni. Kako to? Peći u Junik sa Rahmanom Orinom. Pa da. Kad se to dešavalo. Eto. Tako da sirene krenule, sve. Pa dobro, definitivno i vi ste napomenuli. Ustav od 74. godine, on je praktično zakucao ekser u mrtvački sanduk cele Jugoslavije. Ne, naravno, ali gledajte sad, ajde, mislio sam da li da kažem to, ne, pa malo presto me provocirali. Gledajte, kad su nastali Albanci? Pa upravo ustavom 74. godine. E, to je najvažnije da čujem. I gledajte šta je u stvari, da budemo mi iskreni, ni mi srpski komunisti možda nisu imali snage, a nisu se mnogo ni pitali, očito je. A i oni koji se pitali, ako su imali snage nešto da kažu, oni posviše nisu bili na funkciji, tako da kako god okreneš, očito nije to drugačije moglo da se spreči. Znači, ustavom 71. prvo amandmanima je već na neki način razbijena. Razbijena Jugoslavija. Ustavom 74. je zapečaćeno to. Ja sam bio predsjednik omladine u Voroninu 80. godine i došao je Tempo. On nije više bio, nije bio funkcioner, nego je bio onako skrajnuti i bio je, što bi rekli, koga primi, malo mogu da ima problema. Ali on rešio da dođe, a mi šta ćemo, primimo. I on je tada, a meni kao tada velikom Jugoslovenu, bilo čudno šta on govori, ali on je govorio upravo o tom ustavu 74. godine da formiranju SDK su formirane Narodne banke Republike i Pokrajina, da formiranjem i davanjem prava Vrhovnog suda, Ustavnog suda, svim republikama i pokrajinama, da smo faktički podelili zemlju na osam delova i da će se to, kao i Souri, pošto je protiv Soura bio, da će se to na isti način raspasti. Za mene to bilo onako, ja ga slušam, ne smijem ništa ni da kažem, jer nije da ne smijem, nego mi čudno toliko radikalno da govori. Ali na kraju on bio u pravu. Vidite, tim ustavom 74. godine Albanci su tražili da se promeni, da više nisu Šćiptari, nego da su Albanci. Ali to je vreme ozbiljnog jačanja separatizma na Kosovu. I šta je bila u stvari ideja? Kada nisi, kad si Albanac, a nisi Šćiptar, onda se ti ne identifikuješ sa Albancima u Albaniji, nego praviš novu nacionalnu zajednicu u Jugoslaviji, nisi više nacionalna manjina, onda tražiš pravo da budeš narod. Kad dobiješ pravo da budeš narod, oni su to govorili o broju, zbog broja da treba da dobiju status naroda, onda imaš pravo na republiku. I ne zaboravimo mi, pored svih ovlašćenja koje je 74. godine Ustav dao pokrajinama i republikama, ali pokrajinama, da su bile objektivno države, šta pokrajina nije imala? Nije imala samo zajedničku vojsku, ali imala teritorijalnu odbranu, a to je još gore nego vojska. Vojska se raspali na nacionalnoj osnovi. Mi smo imali one teške demonstracije 81. godine gde se skandiralo Kosovo je republika. Da bi dobio Kosovo republiku, moraš prvo dobiješ da su Albanci narod, a ne nacionalna manjina. Prema tome, da mi budemo svesni šta je u stvari svega toga. Kao što smo mi imali pogrešan termin kad smo govorili da je na Kosovo identitizam. Pa jeste, oni nisu to ni krili da je identitizam. A identitizam je želja da se pripojiš matici. Nije to... Ali koja im je mat? Samo, imamo nekoga na vezi. Imamo uključenje, imamo nekoga na vezi. Ko nam se javlja i odakle? Halo? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Zovem... Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Zovem se Dinić Radivoje, zovem okolina Pirota. Izvolite. Imam tri pitanja za gospodina Bakija, Bekljuija, generala i Kanađanina. Prvo pitanje za gospodina Bakija. Da li je gostovo kod Bekulija i koliko je proveo vremena diskutovati na njegovoj televiziji? To je prvo pitanje. Drugo pitanje. Bakulji, koliko ti upotrebite vremena diskutovati na našoj televiziji? Za generala kapa dole. Sve najbolje. Za gospodina Kanađanina, Bosnića. On je gospodin Bosnić, Srbin iz Kanade. Tako je. Ne kažem ništa drugo. Hvala
on jedino argumentom svakog pokrije. Argumentom, znači argumentom, ono, piše čovjek sve, pitija, pa ne možemo mi da menjamo svakih dve godine, menjamo da li sam Bosanac, Bošnjak, Srbin. Kad je Srbin promenio svoje ime? Nikad. Od kad postojimo, Srbi ne menjaju ime, oni se zovu Srbi, a ne Šiptar, Kosovar, Albanac, pa dokle to? Bekulji, šta si ti? Izaberi jedno. Mi smo Srbi i ostajemo Srbi do kraja života. Hvala vam, izvinite što sam oduzeo vreme. Sve u redu, prijatno. Samo da pojasnimo nešto, gospodin Bekulji... Čekaj, gde su pitanje tu? Ne, samo da pojasnimo. Mene pita da sam gostao kod Bekulja. Naš gost, mi smo ga pozvali da bude gost u našoj emisiji, nije on taj koji je došao tek tako u ovu emisiju, nego je pozvan od strane naše uredničkog tima i zbog toga je čovek tu. Evo, ja da odgovorim. Mislim, on meni postavio pitanje. Ja sam, ako gospodin ne zna, ja živim u Bujanovcu, a Bujanovac je u Srbiji. Ja sam vlasnik televizije koja je registrovana po svim zakonima i propisama od države Republike Srbije. Takva mi je frekvencija koju radim. Pratim sve aktivnosti državnih institucija. Također sam član upravnog odbora NUS-a, Nezavisno udruženje Republike Srbije, Nezavisno udruženje novinara Srbije. Također sam u bordu medija centra. Radim sa svim medijima u Srbiji, nacionalnim. Imamo razmenu materijala, imamo saradnju, daje mi moje priloge, uzimamo i tako da tu ne vidim nešto što ga toliko njega muči. Drugo, to što ga njega muči kao da on, taj Piroćanac, nema nikakvi drugi problema, nego mu je najveći, jedini problem što mi Albanci menjamo imena, u stvari vi Srbi nama pokušavate često da nas menjate imena, mi uporno tražimo da nas zovete jednim imenom i daj to da... Pa niste uvijek tražili da vas zovemo Albanci? Daj, eliminišemo, imamo ovde mnogo problema. Guto, ovako, ja kad sam pozvan na ovoj emisiji danas, a danas sam bio i na dve druge televizije ovde u Beogradu. Ti kad dođeš u Beogradu da popuniš program potpuno. Zato što me zovu, šta ja mogu, što sam ja mnogo tražen, što gledalci ti televizija vole da me slušaju, zato što ja govorim drugačije od drugi. I drugo što ja ovde dolazim, svaku televiziju košta. Ja ne dolazim od ulice, nego sam pozvan. Tako da, ja sam mislio, kad sam pozvan ovde, u onim drugim televizijama pričali smo šta smo pričali. Ovde sam pozvan da pričamo o Open Balkanu. Tako mi je rečeno. Jeste. I drugo, to je sad naša tema. I Guto, slušaj sada. Da, slušaj Guto. Ja direktno, sinoć sam došao iz Ohrida. Od 6. juna, znači od ponedeljka, cele nedelje sam bio u Ohridu kao član radne grupe koje radimo na tim forumima oko Open Balkana. I tačno da je to tema. I slušaj Guto, ovde kad mi budemo ovakvim debatama, mi mali, mi sitni, i sebe zovem tako, a neće se ljuti ni baki ni gospoda, mi pričamo o nekim pričama koje otišle, a ja uporno pratim, mislim, redovno sam ove, naročito oko Open Balkana, u početku je bilo mini Schengen, od prvog sastanka u Novom Sadu, pa u Beogradu, pa u Nišu, onaj veliki biznis forum između Albanije i Srbije, pa onda u Skoplju, pa onda u Ohridu i u Tirani, sve ja to pratim. Onda gledam, zadnje, sad se sećam najsvežije, sad je bilo u utoroku, Vučić i Rama, konferencija za novinare, pred 200 medije. Oni pričaju, Vučić to kaže, ja sam ga snimio. Ja sam uzeo izjavu od Vučića, kaže, mi ne možemo da menjamo prošlost, ali mi možemo da radimo, da utičemo i da doprinesemo kako ćemo regulisati našu zajedničku budućnost. Apsolutno. Upravo na tome je Open Balkan koji dobro funkcioniše. A zbog čega Albanci imaju sa Kosova protiv Open Balkana? E pa onda je tu sporno da li će ukoliko Albanci sa Kosova pristaju da se uključe državama Zapadnog Balkana 5, kao što je već je skoro gotovo da će i Crna Gora i Bosna biti uključeno sa Srbijom, Albanijom i Makedonijom, već na sljedećem sastanku septembra koji će biti održan u Beogradu. To je najavljeno. E sada, to je najavljeno, to je Vučić najavio. Kosovski Albanci, pitanje je... Sad možda za nekog, ja nisam stigao Vučiću da postavim to pitanje zato što sam potrošio moje vreme u nekim drugim pitanjima. A šta biste ga pitali? Pitao bi ga ukoliko bi Albin Kurti, vlada Kosova, pristala da se priključi
Open Balkanu, hoće li imati pravo, ovaj status ravnopravan sa Bosnom, sa Crnom Gorom, sa Makedonijom i sa Albanijom? Mislite da će imati državotvorni status? Pa članice Open Balkana, članice Open Balkana, članice Open Balkana su do sada tri standardne, stalne i dve u očekivanju da se uključe. Kosovo ima otvoren ovaj poziv, to je tako rekao i Vučić u Ohridu, to tako je rekao i Rama. Nezavisna država. E sad, pitanje, kako će oni imati? Jel bi ti znao da kažeš kako će Kosovo da bude deo Open Balkana, ali sa kojim statusom? Pokrajina Srbije. E sad je ovo, a? Sad je ovo interesantno pitanje. Kao drugi Srbi državljani? Ne, čekaj, stani da. Stani. Hoćeš kao srpski državljanin sa pasošem? Što oni imaju srpski pasoš? Nemoj euforično odgovara. Kad idu u Nemačkoj, dobiti srpski pasoš. Bosniću, Bosniću, volako, smiri se. Radi se o ozbiljnom projektu. Ozbiljan projekt, Open Balkan, Vučić i Rama tu rade tri godine. Vrlo im je stalo da to zaživi. Ja moj tako da govorim. Nisi na kraju kraja, nisi niko ne znao. Ne, upada. Samo moment. Bosniću, ja znam. Ja znam da ovde mnogi dođu da im Behulji odličan sagovornik, da malo ga napadaju pa da oni budu veliki sagovornik. Do veliki patrioti. A ja nemam nameru to da radim. Da se ona Milica postade narodni poslanik. Samo da čujem ja ali ja nemam tu nameru da radim. Ja govorim onako kako osjećam. Jer niti se borim za političke poene, niti se borim za političke poene, niti pravim partiju, niti sam funkcioner. I govorim onako kako mislim iz ovog 42 godine političkog iskustva i sve što sam prošao, kako vidim. Guto, ti znaš da sam ja od prvog dana kad se pojavio mini Schengen bio za to do kraja, podržavao apsolutno i ne samo to, nego sam agitovao... Bio si na sastanku u Novom Sadu. Je. I ne samo da sam, podržavao, nego sam agitovao i letos, prošlo leto, da naši građani idu na more u Albaniju. Jer sve što bude veća razmjena i sve što više naših građana manje će biti tenzija i neprijateljstva. Manje će biti tenzija, ljuše će se ljudi upoznaju, lakše će se upoznavati, upoznavat će kulturu, lakše će biti komunikacija, ne mislim jezička, nego svaka druga. Prema tome, nemam nikakve dileme oko toga da su ovo koraci od 10 milja. Tako je. Da li su svi za ovo? Ne mislim u smislu ove teritorije, nego da li su svi na zapadu na ovo? Nisu. Dobro, Amerika se pozitivno izjasnila u vezi toga. Velika je stvar da je države podržala to još u Vašingtonskom sporazumu, pa se vraćamo na Prištinu. U Vašingtonskom sporazumu je faktički... Dok je Hoti bio premijer. Jeste, dok je Hoti bio premijer i da je Hoti ostao premijer, oni bi bili u okviru Open Balkana. Oni su potpisali, u Evropi, zašto su oni, zašto javno, jasno ne podržavaju? Postoje Varhan je podržao, podržavaju neki pojedinačno. Ali Brisel se nije do kraja onako tvrdo opredelio da kaže... Mada je slao poruku. Slao je poruku, ali gledajte, da je slao čvrstu poruku, onda bi Milo Đukanović kao poltron uvek je sprovodio ono što mu narede. Do sada, dok je bio na vlasti, ušao i podržao tako nešto. Dritan Abazović je najavio. Dritan Abazović... On je bio prisutan u Ohridu. Ne, ja sam sada pomenuo vrlo precizno mog prijatelja, bivšeg nekadašnjeg Mila Đukanovića. Dritan Abazović. Pa bili smo zajedno u Omladini. Ja sam mu bio šef, bio sam sekretar Omladine Jugoslavije, on bi bio član predsjedništva. Tako da, naravno... Imamo različite prijatelje. Da, pa imamo i dobre i loše i tako dalje. Ali su i Dritan i Milo prijatelji. Gledajte, dobro, oni su novo prijatelji sa pitanje to. Abazović je veliku korak napravio što je bio u Ohridu, stvarno. Što će i 29. doći u Beogradu. Ovde i ja se nadam da je to jedan značajan korak da i Crna Gora uđe u Open Balkan. Kad je reč o Južnoj Srpskoj pokrajini, Kosovo i Metohiji, o Prištini, kako god hoćete, mislim da je predsednik Vučić na neki način odgovorio na ovo Behuljevo pitanje. Na jedno pitanje novinara iz Prištine. Ne, nisu bili iz Prištine. Pa dobro, možda iz Tirane. Nije bilo tako pitanje. Ne, bilo je pitanje drugo. Samo da čujemo Bakija, molim. Ne, čekaj, drugo je pitanje bilo, ali... Ne, samo da čujemo. Pa nemoj njega upade na reč. Ali odgovor, čekaj. Bomažimo se mi jedan drugo. Ali odgovor rečenica. Ali odgovor rečenica. Je rekao, pošto on govori o Republici Kosovo, predsjednik Vučić je rekao, vi to u Prištini zovete kako hoćete, zovite Republika Srpska, Republika Kosovo, mi u Beogradu zovemo Priština i to tako će biti, ali mi želimo da ekonomski sarađujemo. I rekao je nešto što sam ja dva dana pre toga na železnici pričao, pa sledeći dan sa gospodinom Šajinovićem, pa on me ovako gledao, onda sam ga uveče zvao
da mu kažem, da rekao, evo, predsjednik Vučić reče, sad kad on reče, vama je u redu. A ja, ubeđujući neke moje prijatelje, rekao sam koliko je važno da se reši deo Vašingtonskog sporazuma kad je reč o pruzi Beograd-Merdare-Priština, pa da ne kupujemo ugalj iz Tuzle i Bugarske i šta ja znam odakle za termoelektranu. Vučić je imao konkretnu ponudu sada oko uglja i struje. Nego on je nudio, nije imao iz Prištine. Nego da kupujemo ugalj u Belačecu, jer ga ima koliko hoćete. Ovi moji prijatelji su me gledali bledo. Kad predsjednik Vučić rekao, onda oni me sad drugačije gledaju. Pazite, to je otvoreni Balkan. Da je otvoreni Balkan. I da smo rešili Vašingtonskim sporazumom, da smo rešili tu prugu od Merdara do Kosova Polja, jer do Merdara pruga funkcioniše, mi bi sad mogli ladno da kupujemo ugalj. Pa mogli bi, nego da bi teli da nam prodaju. Da li ulazi, kako ulazi Kosovo? Pa ovde su ekonomska pitanja na dnevnom redu, a ne, i to je i Rama. Pa znamo, vidite da su u Prištini protiv. Priština ulazi kao svojom ekonomijom otvoreni Balkan. I to nije ništa sporno. Ulazi sa zvezdicom, ulazi sa svojom ekonomijom. A ne dalje ulazi kao država, ne. Ulazi sa ekonomijom, nije to poenta. I pristoje ravnopravno i otvorenje. I ekonomski projekat, nije politički. Pa nije, pa ja sam to je rekao. Ali ima političke implikacije, sad sam sigurno. Ima političke implikacije na približavanje ljudi. I Vučić je rekao u Ohridu. Vučić je rekao pred novinarima da je Open Balkan ekonomski projekat, a nije politički projekat. Jasno. To je Jeskobar rekao. Evo samo da čujemo i gospodine Ljubić. Jeskobar je rekao da nije politički projekat. Da li je istina da stvarno vi, stari, pošto ti kažeš da ti i u Prištini i ovde i tako dalje, ili da kažemo ovaj rukovodstvo iz Prištine, toliko da ne vidi, da ne razume šta znači otvoreni Balkan. To smo i prošli put o tome razgovarali. Pre, kad je bio, nije tad bio Kurti premijer. Znači, da li vama stvarno smeta ekonomski razvoj Kosova i Metohije? Pa nema... Pa meni se obraća? Ne, uopšte, građanima... Retorički priča, a obraća se Albancima. Da razume, da neko kaže, mi smo dobili, kao što ste rekli na početku, dobili smo, eto, nezavisno, ne znam, ja niste dobili nezavisno, nego ste kao slobodni, nemate pritisak, nemate ovo, nemate... A nemate od nas. Od nas nikad niste imali. Od Srba nikada. Nego ste imali sa Zapada. I Zapad vam neće dozvoliti da uđete u taj, šta kažem, otvoreni Balkan, u stari ekonomski razvoj, jer kako će on da izvlače rudno bogatstvo i svo bogatstvo za Kosovo i Metohiju? Ma natraće ih, sam ne znam. Ma natraće, ali kad? Kad budu, će oni... Sve mi se čini da vi niste informisani šta znači Open Balkan i kako funkcioniše, zato što niste deo tog radnije ekipa i vi niste upoznati koji su to sporazumi potpisani prošle godine u Tirani, koji već funkcionišu. Ne, znači to. Jer osim što sam novinar, što sam vlasnik televizije, ja se bavim i uvozom i izvozom. Moji kamioni tovaraju ujutro u Srbiju, uveče su na istovar u Albaniji. Takođe, tovara krastavac papriku lubenice ujutro u Albaniji, već je uveče na istovar u Leskovcu. Jel znate vi da je već otvorena brza linija između Makedonije i Srbije na Tabanovce, između Makedonije i Albanije ima posebna traka gde piše Open Balkan, kamioni tu prolaze 60 km na sat. Pa ne živim ja u Australiji, ne ovdje sam u Srbiji. Pa znate to. Ali normalno da znam. Da Open Balkan više nije priča, nije više bajka. On je zaživeo, to nije sport. Zašto vama, vi kažete, kako će nas da prime? Pa izvolite, eto tako, kao što vi sad ste pričali, tako. Pa nije baš tako. Da vas prime kao državu? Pa nije baš tako. Kakva razlika između privrednika? Ajde da pričamo ozbiljnije. Ja sam juče, kad sam se vratio iz Ohrida i pravio na jednoj televiziji, sam gostovao albanskoj, ali to je vrlo profesionalno rađeno sa šablonima na ekranu. Dok mi pričamo, tamo pokazuju i gledalci nas gledaju. I kako to funkcioniše, kako to u količinama robe i kako to onda kao dizajn, kao scenografija u potpisivanju tih sporazuma koji su sada bili u utorak
4 sporazuma potpisali, znate, o kulturi, o turizmu, o radu, o fiskalizaciji i tako dalje. O diplomama, što je najvažnije zbog ove prethodne radne dozvole. Prošle godine, nisam završio. Samo objasnio o diplomama. Hoću da dođem na ono što si me pitao. Decembra prošle godine u Tirani potpisani su 7 dogovora koji već funkcionišu, da ne nabrajam, da ne gubimo vreme vama i gledalcima. Ali jeste videli vi to kako ona scenografija, kad onaj akt, onaj moment potpisivanja tih dogovora, kako se naređuju tamo Zajev, Vučić, Rama i Kovačevski sada. U toj situaciji, kad dođe do tog akta potpisivanja tih, jeste videli u pozadini stoje zastave, pa onda stoje protokoli, pa stoje grbovi tamo u toj papirologiji i u tim memorandumima o poslovanju. Šta mislite kad dođe, već vlada Kosova, već Albin Kurti ima otvoren poziv, kad dođe do toga da bude na tom stolu, kad dođe do toga da mu Kurtiju bude iza u pozadini zastava Kosova, kad treba da Vučić potpiše na memorandumu gde piše... Pa teško će se to desiti. Kako će se to izvesti? Evo, to me što me zanima. Evo, ja ću ono vam kažem. Kako će to? Kad budete u Ujedinjenim nacijama, kad ne bude rezolucije 12.44... Dobro, jasno je to što hoćeš da kažeš. A to nikad se neće desiti. To je jasno. E, sada mi kaži, u kom svojstvu će da sedi u tom sastavu opet u potpisivanju tih memorandova. To je pitanje reši. Ajde, Baki, objasni. Sa Zvezdićem. Evo, vidimo sada. Pa ne, znamo, evo, Baki će ti kaži. Evo, režija nam pokazuje. Evo, Siniša Mali je tu. Ali vi ne potpisujete. To je pitanje rešeno. Tako je. Pitanje rešeno sa Zvezdićem. Rešeno je to davno Zvezdićem. Sa Fusnotom. Pa Fusnota je dodatak, ali se Kusovo sa Zvezdićem. Ovo je Zajev. Rešeno sa Fusnotom. Prema tome, sigurno neće zastava biti. Neće biti. Sigurno neće biti ni Kosova na ovom... Čekaj, ali Beljuji, i ti si sam rekao da, i ja isto to mislim, Open Baka nije politička organizacija, niti ima pretenziju da se bavi političkim pitanjima. Ali neke rituale ima, rituali su isto rešeni, ako mogu tako da kažem, u Briselu, je li tako? Statusno neutralni. A to je Kosovo sa Zvezdicom. Kako zamišljati ako, recimo, vlada Kosova sad u septembru odluči da dođe u Beograd? Evo, samo moment. Kako će biti na onom rasporedu? Kosovo sa Zvezdicom. Kosovo sa Zvezdicom. Evo, čista stvar. Kosovo sa Zvezdicom. A koja zastava Kurtiju će biti? Ne, evo, posti zastava. Zastava, svaka opština ima zastava. Ne, možda je meni to profesionalna deformacija. A ja tebi kažem. Gledam ja to taj dizajn. Svaka opština, to Guti možda smeta zastava. Svaka opština ima zastavu, prema tome može i pokreći. Imamo samo pokreći. Gledalci, ponovo sam sa vama, nastavljamo sa našim gostima. Teme su vrlo sadržajne i aktuelne. Open Balkan zaista jeste veliki projekat i pre svega privredni projekat, ali i na kraju krajeva ostavilo je odmah i neke političke tragove u samom albanskom parlamentu, u Tirani, mislim. Kada nije većinom glasova izglasana rezolucija koja osuđuje Srbe za genocid u Srebrenici, mislim, što je bilo do sada praktično nezamislivo. To se čini se da je to nešto što je pozitivna posljedica tog međusobnog i poverenja i otvaranja i tog uopšte projekta Otvoreni Balkan. Međutim, ima nešto drugo, gospodine Mihajloviću, vi dolazite sa juga Srbije, dolazite iz Bujanovca. Svedoci smo da je ova ekskurzija iz vaše opštine i iz opštine Preševo otišla u Vašington tražeći podršku za specijalni status. Kako vi na to gledate? Čini se da je ponovo Vašington utočište za neku vrstu separatizma. To je bespotrebno data veliki publicitet u Srbiji, toj delegaciji sa juga Srbije, političkih Albanaca koji su otišli u Ameriku, a u stvari finansijer para je dala vlada Kosova, pošto treba da zna srpska javnost da po budžetu Kosova za ovu godinu predviđene su 2 miliona evra, budžetska linija stoji za pomoć Albancima koji žive u Srbiji, Bujanovac, Preševo i Medveđa. Ovi 50.000 evra što je sad finansirano, putovanje, ovi 5
lidera Albanaca koji su u Americi odvojena od te pozicije, te budžetske pozicije. Jesu li to stvarno lideri Albanaca? Međutim, da je to tradicionalno, svake godine idu na nekim, ima jedna agencija koja uzima pare i onda organizuje turneju pa neke sastanke, ali pitanje je šta će to doneti, ali ako treba da očekujemo od ove delegacije da će doneti neke rezultate, onda treba da im tražimo rezultate od prošle, pretprošle i prije 5 godine kad su bili. Drugo, možda i kasnije. Drugo, nije legitimna ova delegacija koja je išla, zato što je predsjednik opštine Preševo nije u sastavu delegacije, nego je tu Rizina partija. Vi se sećate Riza Halimija, koji je bio narodni poslanik u Skupštini Srbije, većinom su njegovi članovi su deo ove delegacije. Tako da nemojmo im dati bespotrebno toliko publicitet, jer ja mislim da je to samo jedna obična ekskurzija koja neće dati neke konkretne rezultate. Oni će da troše te pare. Pitanje je da li su te pare trebalo da se daju na tu stavku ili nešto trebalo da se renovira neka škola u Bujanovcu i u Preševu ili neko obdanište. To već nekmo oni misle. Tako da ja ne očekujem da su oni nešto, jer gledam koga sve posećuju, s koga se sve sreću, to možda i mogu i ja kao privatnik, kao fizičko lice koji nemam politički legitimitet, ali onog momenta kad mogu da obezbedim 50.000 evra, da pokrijam te troškove, da plaćam tu agenciju koja će da mi organizuje jednu turneju po Americi, mogu to da pravim slike za Facebook, da stavim u društvene mreže i da dođem u Bujanovcu i u Preševu, onda da se tamo na sledećim izborima reklamiram i da dobijem glasove kao da ja imam lobby, meni je jak u Americi, onda me glasajte. To ja tako gledam. Samo da se podsjetimo da tarifa za dolazak kod Busha da se slikate na njega kad je bio mlađi. Pa nije na nivou Busha. Ne, čekaj samo da kažem. Ako je za njega bila tarifa 100.000 dolara, dođete na ranč da se slikate, da ste ga posetili, onda zamislite to. Jel ima i McDowell neku tarifu? Pre tome, sve možete organizati. Ovo nije poseta ljudi iz Preševa i Bujanovca. Ovo je poseta Kurtija, koja je bila također neuspešna Americi. On, pošto ne može ništa da uradi ovde sam, on pokušava da nanese štetu neku Srbiji kroz te razne finansiranja ljudi iz Preševa, Bujanovca, da idu po Americi, da pokušavaju malo da ogovaraju Srbiju. Prema tome, oni koji su otišli dobili promemoriju šta da rade tamo kad su krenuli za pare koje su dobili. I dobili lepo ekskurziju, tako da to tako treba... Tako treba ishvatiti. Nije to tema koju treba ovdje da nas mnogo zabrinjava, ali nas upozorava da Kurti stalno pokušava da napravi neki incident. I populistički. I populistički, tako. To je kao nešto on pomogao ljudima, Albancima nije pomogao Albancima na Kosovu, će pomogli Albancima u Bujanovcu i Preševu. A naravno kad pominje to Medveđu, ljudi malo znaju, znaš, Medveđu ima 7% Albanaca. I manje. To, sad i manje, ali 7%, čak i oni koji da bi glasali, da. Pa žive u Kosovo polju, a se vode i ovamo i tako dalje, inače to je, nije to tema. Ali da se vratimo na ovu temu, zašto Kurti ne ulazi u Otvoreni Balkan? Nije zbog ovih takozvanih tehničkih pitanja koja su lako rešiva. On ne ulazi zato što kada bi Kosovo bilo deo Open Balkana, onda se atmosfera potpuno relaksira. Krenu privrednici i sad dolaze, ali tada relaksirano. Tada onaj ko dođe iz Prištine za vikend u Beogradu ne bi rekao da ide u Tiranu, nego rekao bio sam u Beogradu. Razumete? A dolazi sad u Beogradu masovno za vikend, ljudi s porodicom dođu u Beograd i tako dalje, nego da ne bi komšija mu prigovarao što si bio u Beogradu, on kaže bio sam u Tiranu ili bio sam u Sarajevo ili negde na drugom mestu. U takvim atmosferama se stvara jedna potpuno druga situacija. Kreću da, zašto da mi kupimo samo, evo, pomenuo on korinčone, zašto da dovozimo samo iz Albanije kad možemo i sa Kosova? Zašto samo papriku da kupimo ako nam treba dodatna paprika? Pa ide, ali kaže, ali ide na jednu drugu atmosferu. A ovo bi išlo potpuno jednu drugu atmosferu. Kurti je sve ove 2 godine radio da faktički začauri prostor Južne Srpske pokrajine. A da li je on samostalan u tom svom delovanju u politici? Pa ja ne znam da li je samostalan, nije samostalan. To je pre svega nije u interesu valonskog naroda. Iz ove njegove posete Sjedinjenim Američkim Državama se jasno vidi da on za ono što radi na teritoriji Južne Srpske pokrajine nema podršku. Jer to šta je on proveo, zašto je proveo 15 dana po Sjedinjenim Američkim Državama, nije imao nijedan ozbiljan susret, nijedan ozbiljan razgovor,
ništa faktički. To dovoljno govori da on objektivno za njegove političke poteze nema trenutno političku podršku Vašingtona, ali da ne zaboravimo, to ne znači da je Vašington promenio svoj stav kad je reč o statusu Kosova i Metohije. I ima ona druga stvar, kad zaljuljate dete, pa ono nije punoletno, onda ga vi dalje ljuljate i tolerišete sve njegove greške i prećutite i gledate kroz prste takve greške. Tako da, ali ja sam siguran da kada Crna Gora i Bosna i Hercegovina pristupe, a nadam se da će neki Šmit da urazumi tamo Izetbegovića, jer tamo je Izetbegović problem u Sarajevu, da je to korisno za građane Bosne i Hercegovine, da onda će on još više ostati usamljen u Ostrovu i da jednostavno nema druge, ako hoće da se ekonomski razvija, da bude bolje građanima Južne Srpske pokrajine, nego da se priključi Otvorenom Balkanu. Ali stav i rame i predsjednika Vučića i Kovačevskog je vrlo precizan i predsjednik Vučić je to rekao. Mi nikoga ne vučemo za ruku, svakom su vrata otvorena, nikoga ne prisiljavamo, nikoga ne molimo, nema uslova za pristupanje, kad kaže nema uslova, nema uslova u smislu ono što ima da pristupamo u Evropskoj uniji, nego jednostavno potpišeš sporazume koje su do sada potpisane. Zašto je važna ovaj sporazum sada oko nostrifikacije diploma? Zato što mi imamo onaj prethodni sporazum koji je Ljubi govorio oko radnih dozvola, oko toga da ovo iz Makedonije možda radi... Pa da, da, ali ima problem u ovome da ova nema problem sa da tako kažem NK radnicima, ali ima problem sa ako treba nekim stručnim radnim snagom, ako treba ova iz Srbije, iz firme neke da ode u tu firmu sličnu u Albaniji ili Makedoniji, on treba tamo da nostrifikuje diplomu. Sa ovim sporazumom se to rešava da se ovaj viši stručni kadar naročito ekonomski sistemi, pa naravno se kontroliše, ali da ekonomski veliki sistemi mogu da mogu da menjaju radnu snagu, da ga šalje na obuku, da ga, ako otvori neka firma Siemens, na primjer, otvori u Albaniju firmu, on će te ljude iz Albanije da dovede ovde inženjere, da rade jedno vreme, da ih obuče, da ih vrati, da vodi tu firmu tamo negde u Albaniji. Tako da, u tom smislu je to izuzetno važno, dopuna ovih sporazuma koji su bili. Gospodine Bosniću, kada je Crna Gora u pitanju, Dritan Abazović je nagovestio, najavio je da će Crna Gora verovatno pristupiti Open Balkanu. Međutim, protiv tog projekta je Milo Đukanović od uvek bio. A on mu je podrška, na kraju krajeva, on je napravio manjinsku vladu uz podršku DPS-a. Ovo činjenice, šta se dešava u taj lom tamo gde je Đukanović pravio, šta mi vidimo tamo, to preskači glavne dve principe ovde. Prvo, koncept autonomija. Mi znamo da to je bio planiran rasturenje Srbije. Mi nismo imali autonomije za Krajinu. Tito je napravio autonomska, Vojvodina da ga cepa od Srbije, autonomska, Kosovo da cepe od Srbije. Ako bi bilo pravo autonomija, bi bilo pravo autonomija za Krajina. To znači, to je prevara prvo. I za Istru i Dalmaciju. A idemo dalje do Open. Kad čujemo engleski reč u ovaj region, ja znam od kuda dolazi. Truljena riba trulje od glava. Engleski reč, to dolazi od angloameričke carstvo. Ako pričamo od Open Balkan, mi pričamo od Open Society. Open Society je Soros-CIA projekt. Ovo se, ceo plan i ceo projekt je iz Washington dole do nama, a mi samo ovako, open, ajde, da otvorimo. Ba zašto da ne otvorimo naš štala? Svi konji su otišli. Otvorene je, uzmi što hoće. Ako si nešto zaboravio da ukradi od nas, dođi ponovo. Otvoren je sve.
ja sam protiv Bosniću, sve ovo i nema ovo nikakav, nema nikakav princip na ravnotežnost o šta oni nudi nama. Mi smo samo ovde da budu ukrađeni ponovno. Gospodine Bosniću, ja se apsolutno ne slažem s vama. Naravno, naravno, to je politička situacija. Komunistička partija je bila za autonomije u Srbiju, a nema nikakav autonomije u Hrvatskoj. To je glavna principa Tito. Tito došao, anglo-titoistička projekt da rastureti Srbiju. Kraj priču. Ma to se slažemo, to smo analizirali 100 puta. To nije sporno, nego ovaj drugi deo. Vi ste onda nastavili da ste protiv Otvorenog Balkana, zato što se zove Open Balkan. Zašto se zove Open Balkan, kad niko u Balkan ne priča engleski? Pa dobro, ona priča onda albanski, da pričamo kako bi bilo na makedonskom. Ali ne treba da koristimo reč po reč nalog iz Vašingtona. Dobro, onda da ga koristimo ovde. Ja sam radio kao savjetni predsjednik vlada Japan. I oni su došli do nas za engleski reči. I mi smo odmah rekli, mi ćemo da koristimo Balkan. Onda treba tamo da glasi u 4 jezika Open Balkan, pa onda na albanskom, pa na srpskom, pa na... A ne treba ni jedan reč engleski kad mi kako ime stavi... Koje ime da ima Open Balkan? Kako? Na kom jeziku da se napiše? Stavi na svakom jezik, to niko privede. Pa i na svakom ima. Srpski, srpski, bošnjaci. Mi mladi, Bosiću, mi sada uđemo u zemlje. Mi mladi komunisti ili socijalisti. Mi znamo ko je gazda, a naš tu gazda samo daj svoj salut za gazda tamo. A ona druga verzija što Lavrov, Lavrov je rekao dva dana. Amerika na drugi kontinent. Bosniću, samo ovo. Ali Lavrov je podržao. Ajde da pravimo sastanak Otvorena Balkan u Moskvi. Čekaj, smiri se malo. A čuči, slušaj, slušaj. Ne, to je dva dana. Bosniću, dva dana prije održavanja samita u Ohridu, Lavrov, kad mu je bilo sprečeno da dolazi ovde, ali je imao jednu izjavu kad je rekao da je Open Balkan podržavaju Rusi i onda je to ideja srpska. Vuči, Lavrov je to rekao. Sa kome da verujemo? Drži se seminar sada u Bišu u Ukrajini. Ne može, to je pravi seminar. Ovo je ozbiljno. Mi gledamo tamo open, kako to se radi. Open Balkan, Ruski će da se reši ovaj Open. O, banalizuješ ovu priču. Otvoreni Balkan je ozbiljan projekat. I to ozbiljan je projekat. Da. I to je projekat. Kako ozbiljan projekat? To je samo novi ime za Jugoslavija, ali Jugoslavija pod strani okupatori. Jugoslavija bila država, ovo je ekonomska kategorija. Gledajte, nemojmo tako lako. Prvo, nikada, ja sam malo pre govorio da nije Brisel ili da većina zemalja ili da značajni faktori iz Evrope nisu podržali ni još uvek baš do kraja jasno i precizno projekat Otvoreni Balkan. Zato što nikada, pre svega Velika Britanija, iako nije u Evropskoj uniji, nikada nije bila za tezu Balkan balkanskim narodima. Zašto pričamo mi od Open Balkan kad je zatvorena Evropa za nas? Pustite me briga za Evropu. Čekaj, oni samo uzme nas. Vi ćete biti Open, ali mi ne možete biti kod nas. Mi ćemo kod vas. Šta me briga za njih? Će me prime kad me prime, ako će me prime, daj mi da rešimo. Ali ta ideja, Otvoreni Balkan. Otvoreni Evropa, ajde da pričamo od Otvoreni svet. Zašto smo mi uvek otvoreni i oni su zatvoren problem? Čekaj, skini tarifa Evropa. Samo ovako. Da, kada god je ovo što je rekao gospodin Anđelković, Balkan balkanskim narodima, da, uvek se zapad nakostreša. Jeste, i sad da podsjetim na jednu situaciju. Jeste. 97. godine, slušaj me Bosniću, nisi bio tad ovde. 97. godine na Kritu je bio sastanak balkanskih lidera. Da. Prvi put se tada Milošević susreo sa Fatosom Nanom. I dogovorili su se da on dođe u Beograd. I tada je Fatos Nano rekao, predsjednik vlade Albanije, da je Kosovo i Metohija problem Republike Srbije, da ona to treba da rešava, da Albanija neće da se rešava. Odmah je krenula kampanja protiv Srbije, protiv Miloševića posle tog sastanka. Strah bio Velike Britanije pre svega da ne dođe do nekog udruživanja, kad kažem udruživanja na ekonomskim principima, a ne pravljanja neko nove Balkanske federacije. Ali to je još iz vremena Dimitrija Tucovića. A da ne vraćamo se na Dimitrija Tucovića i slično. Prema tome, ovo je originalni projekat. Ja neću da pripišem nikom, nijednom lideru, da li Zajevu, Vučiću, znamo mi ko je pokrenuo, ali niko ne želi da personalizuje to, jer nikog ne želi nikog da uvredi. Prema tome, ovo je projekat naroda Balkana koji je ekonomski zainteresovan. Gledajte, mi imamo sada... Da li je zainteresovan? Zašto kao primjer, zašto nije Grčkoj unutra?
Pa Grčka u Evropskoj uniji, zato nije. Ne, ma zašto nije otvoren? Pa zato što ne zašto može... Zašto smo mi uvek pa otvoreni? U dve dođi, uzmi šta čekaj, hoće. Nismo mi otvoreni. Pa oni su zatvoreni pa prema smo, nama. Mi smo otvoreni za privredu. Jedan princip čekaj, za šta znači otvoren? Jedan zakon za svi. Mi smo za otvoreni za privrednike zakon. Iz Severne Makedonije i Albanije. Oni ako su otvoreni za privrednike. Ako vaše vrata je zatvoren prema nama, naše vrata zatvoren prema vama. Nema on je baš briga. Pa nisu oni tu. Baš briga. Pa nisu oni baš briga. Izvini. Njih baš briga. Čekaj. Gledaj. Ja ne... Svi težimo ka Evropskoj uniji. Kad kažem svi, mislim sve ove zemlje Zapadnog Balkana. Svi teže zvanično, svi teže ka Evropskoj uniji. I Srbija, i Severna Makedonija, i Albanija, i Bosna, i Hercegovina, i Crna Gora. Tako. Pa ja ne govorim personalno za nas. Nećemo ikad učiti u Evropska unija. Čekaj, pa to sam teo sada da vam kažem. Nema ni smisla. Evo, sad će biti kada, u junu, da uđemo u četvrti raj. Sastanak evropskih lidera sa Zapadnim Balkanom. I neće ništa biti. Ponovo je jasno da neće biti ni Severna Makedonija, ni Albanija da dobiju status kandidata, a ni mi novo neko poglavlje ili klaster. Da vas podsjetim, kad je sad krenula priča oko Ukrajine. Zašto tražimo kandidata status za robstvo? Čekaj. EU je robstvo je za naš Srbije. Narod i za naše ekonomije. Da se vodi iz Berlina naše ekonomije. A kakav ćemo mi status imati tamo? A dobro, daj mi da se bavimo. Kad uđemo, pa sarađujemo s kim možemo. A mi da sarađujemo s onim koji su nam najbliži. Skini taref, trguje. A nešto drugo. A oni u Evropi, ako oni hoće da mi pravimo open bilo šta, otvori vaše vrate. Otvore, pa neće da oni da pravimo ravno težno, mi hoćemo pa da pa čekaj, Bosniška, mi nije ovo sporazum. Mi imamo dogovor, mi ćemo sad terati i na tebi sebe. Pa nije ovo sporazum, Balkan i Evropske unije. Ovo je sporazum zemalja Zapadnog Balkana. Oni hoće od nas uzeti šta nisu ukradili do sada. Čije interese ovde zastupa? Zatvorena vrata, doviđenje, uživaj, bez gori. Samo da čujemo i bez žito od nas, uživaj. Ajde, da čujemo i da doktora Stević. Ajde, hoćemo oper. Open Balkan. Znači, otvoreni Balkan. Ovo, dobro ste rekli. Znači, nas interesuje ekonomija, a ne politika. Bolji život građana. Ekonomija bez politika, gde to postoje? Postoje. Gde reci, koji ne, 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 polak. Ekonomija, polak. Politici ne se priča, od politika. Ekonomije se živi. Da, Ta sada tu ima. Evo, čulite odgovor. Ako znači, nema političke veze za ekonomije, ekonomije ništa nije. Bosni, samo polak. Jedi znači, politika, ali zakon, da regulacija. Samo malo, polako. Da li možeš ti da živiš? Zato tvojim pričama i tako dalje i nastupima, ako te neko ne finansira. Čekaj, polako, tačka. Pa nema, ako ne radiš, ja ako nemaš saradnju sa... ekonomije, nema politike, nema obrazovanja, a bez obrazovanja nema ekonomije, nema politike. Znači, to je usko vezano. Jedan znači, bez možete, drugo ali, nije... Ali ja opet napominjam, ovde ne trebamo da... Ovo što ste dobro rekli. Čak je politika da... prepreka ekonomiji. Da. Ko to kaže? Ja ti kažem. Zato što ovo, diktira uslove koje... Ja ti kažem. Znači, da, kad bi to dozvolili ekonomije da se dogovore među sebe, nikad ne bismo imali ove probleme. Mi smo onako bismo bilo ni rata. Če, samo polako, Bosni. Njihove vrata su... Gospodine Bosni, samo da... Znači, ovo... Mi treba da se borimo. Ovo što vi rekli. Znači, da naše Kosovo i Metohije, da naša Srbija se ekonomski razvija, znači da zašto nama smete, da se zove open ili otvoren ili kako zovite kako god hoćete. Zato što to ali pustite vi sada. Pa traga, dobro, ajde. Bogoroviće, da vas podsjetim, vi ste bili i omladinac. Pa ja sam bio... Pa smo pokušali da uvedemo u svetskom pokretu nas levičara svetskih esperanto, da ne bi engleski bio. Ali uspelo? Nije uspelo. Pa nije. Pa šta ćemo? Pa dobro. Ali i odete u Nemačkoj da razgovarate privrednički, priča se na engleskom. Pa, nažalost. Ne vredi sada. Pa šta ću ja to? Ako pričaš engleski za Biden, on neće ništa razumeti. To znači, da se upričao engleski, nije pitanje. S njim nećeš ništa da se razumeš ni na pričaš na bilo koji jezik. Nije to. Ja bih htio, znači, i malo još oko naše rezolucije 1244. Ako se slažete. Ajmo. Otvorni Balkan, biće otvoreni Balkan. Balkan je, mislim, mi trebamo sada da se borimo za naš status na Kosovo i Metohiji. I ekonomski, i politički, i bilo u koncentru. Da naš narod bolje živi. Mi smo govorili šta nam je dao vojno-tehnički sporazum,
šta nam je dala rezolucija Saveta bezbednosti? Znači, to je 1244, ali mi znamo isto da je tamo bilo i prevara. Da, i zato smo mi sada jedna grupa, u stvari na čelu sa jednim našim sudijom, ja mislim da ga gospodina Đelković zna, Mihajlom Makićem, prikupili materijal. I to, ako nije ovo reklama, ovo je knjiga, znači, tajna šifra S1994-1999 kroz 648 u rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti, podmetanje i posljedice njene primjene. Znači, mi moramo da našu rezoluciju koju imamo, mi je zovemo naša rezolucija, jer ona nam garantuje naš teritorijalni integritet, naš suverenitet na Kosovu i Metohiji. Stvoren je mir. Sada se razvijemo ekonomski. Treba da se razvijemo i politički. Treba da prihvatimo sve jednog građanina Srbije, da se ona nalazi na Kosovu i Metohiji, u Vojvodini i bilo gde drugo. Znači, da budemo jedna celina. Mi jesmo celina. A Hrvatska? Hrvatska je država. Ja govorim o Republici Srbiji. Ne, pričamo oni ko će uđu u ovo otvorene granice. Pa neko uđu, Hrvatska će... ali što nama smeta? Hrvatska ulazi u Schengen, da. Ne može otvoreni granice. Što nama smeta? EU, a ponovo zatvorena... Ali što nama smeta što Hrvatska hoće ekonomski da sarađuje sa nama? Što nama smeta što Slovenija hoće sa nama sarađuje? Ali ne treba da uđemo u neki grupacija Open Balkan, samo skini tarifa, uradi biznes. Samo polako. Ne treba organizacija da stvoriti neki formulat što se vodi iz Vašingtona. To je očigledno, to je transparentna američka vlada. A ko da skine tarife? Ko treba da skine tarife? Ako mi hoćemo nešto prodati Evropa, ma nije određeno Evropi. Ma koji ti ne priča o Evropi? Čekaj, sada Evropa će da... Oni će imati glad, kako mi čujemo. Ma daj, nemojte to. Pute to sad. Ne, ali stvarno ne razumemo. Otvoreni Balkan. Asocijacija, privredna asocijacija zemalja Zapadnog Balkana. Zapadne Balkane se definisuje sada kao šta? Kao Srbiju, Crnu Goru, Albaniju, Makedoniju, Bosnu i Hercegovini. I Hrvatska? Ne. Ko je to definisao? Ko je definisao da ni jedan deo Hrvatske ne pripadne Zapadne Balkanu? To je njihova politika da on uzme deo naše država, naše teritorije. I ovde u Evropsku uniju. Zapadne Balkan je propaganda terminologija da odvoje jedna grupacija da ih kontroliše. Ma nije to tako. To je poznato u Japanu. Ne. Western Balkan je američka CIA plan. Dobro. 2015. godine. Zovimo to jugoistočna Evropa. Jeste poznat CIA plan Western Balkans. Big Brzezinski to napisao u 70. Što mene interesuje šta je on napisao? Ajde uzmemo. Pa zato što kad nađeš traga i nađeš origin jedan ideja, ti treba da dobro izglede kad dolazi preko propaganda do tebe. Ali treba da znaš koje primetbe imate, da ja ne bude jasno. Meni još uvek nije jasno. Koje primetbe vi imate? Šta je loše u otvorenom? Ništa, ali ja bi prodao žito do Kina, prešto ja bi prodao do neko ovde koji je protiv nas u rat. Pa možda ćemo i prodati. A ko ti brani da prodeš? Niko ne brani. Pa onda? Za Kina niko ne brani, ali ovaj program Open Balkan je jedan fasad. Formiranje politička grupacija ko će biti pod strani kontrol. Ništa drugo. Ko kontroliše? Ajde, kockamo. Jedan novi dinar. Crna Gora sad nije po strani protektorat ili Bosna i Hercegovina kad bude otvoren Balkan. Neki stvari kad se predviđa, niko ne veruje. Ajde, kockamo. U 5 godine... Šta će biti situacija? Mi ćemo svi se vratiti ovdje. Mi ćemo bolje da živimo. Da li je lakše kontrolisati jednu asocijaciju ili kontrolisati svaku državu posebno? Kako je rekao gospodin Anđelković? Imamo World Trade Organization, WTO, World Trade Organization, kontrolisati svi. Da li mogu samo da završim? Da, možeš. Da li je Crna Gora pod kontrolom? Ja bih rekao ne. Nije. Nije.
Da li je Bosna i Hercegovina pod kontrolom? Bosna i Hercegovina nije ni država. Da li je Makedonija pod kontrolom? Makedonija je falš država formirana od strane Amerikanca. Kaj je falš? To je falš država. I nije ni Makedonija. No, pa onda nema s kim ni da se udružuje. Ako to nešto znači. Pa čekajte, ali kako onda kažete mi da nisu pod kontrolom? Mi živimo u iluzija. A čekaj, a kako onda kažete da te države nisu... Naše teritorije, da mi... Ko je naše teritorije? Ja ništa ne razumijem. Ja ne razumijem. Izvini, ali ovo je iluzija. A koja? A šta je iluzija? Ne razumijem ja sam. Zašto su... Ajde, kao primjer. Ajde. Ajde, preskačemo našu situaciju. Imamo poštovani gledalci, imamo direktno uključenje u konferenciju za štampu u obraćanje predsjednika Vučića posle sastanka sa kancelarom Šolcom. Anschließend haben wir Zeit leider nur für jeweils zwei Fragen. Predsjedniče, izvolite. Uz veliku zahvalnost kancelaru Šolcu na poseti Srbiji. Ovo je naš treći razgovor, a prvi razgovor u našoj zemlji. Ja sam mu beskrajno zahvalan što je došao u posetu u Beogradu i što smo mogli da otvoreno i iskreno razgovaramo o svim važnim pitanjima. Naravno, predsjednik sam zemlje koja je mnogo značajniji razgovor sa nemačkim kancelarom nego što je nemačkom kancelaru značajan razgovor sa mnom, ali svejedno mislim da je bilo veoma važno da razmenimo mišljenje po svim bitnim pitanjima. Ono što ljudi, čini mi se, u Srbiji i u Nemačkoj preko toga lako pređu i ne mislim da dovoljno pažnje obraćamo, to je činjenica da Srbija i Nemačka sve bliže i sve bolje sarađuju u pitanju ekonomije i gotovo je neverovatno da imamo u prva četiri meseca ove godine povećanje u trgovinskoj razmeni od 25,7% u odnosu na prethodnu godinu, koja nije bila prva korona godina, dakle, neverovatan skok i mi očekujemo ove godine da imamo trgovinsku razmenu sa Saveznom Republikom Nemačkom većom od 7,5 milijardi. To Nemačku čini ubedljivo najvećim trgovinskim partnerom Srbije, a i Srbiju naravno ubedljivo najvećim trgovinskim partnerom Nemačke na Zapadnom Balkanu. Ono što je interesantno to je da imamo pokrivenost uvoza izvozom 83,1%, ali to ne zahvaljujući tome što smo mi bili naročito inventivni i inovativni, već zato što smo napravili dobre uslove da nemačke kompanije investiraju u Srbiju i one najveći deo svojih proizvoda uvek i pre svega izvezu u Nemačku, a zatim u druge zemlje Evropske unije. Nemačke kompanije u ovom trenutku u Srbiji zapošljavaju 77.000 ljudi. Ja sam rekao kancelaru Šolcu da kada sam postao predsednik vlade 2014. godine bile 17.000 ljudi zaposleno u nemačkim firmama, danas 60.000 ljudi više, ali da se nadam da ćemo uskoro moći da dođemo do 10 milijardi ukupne trgovinske razmene i 100.000 ljudi koji će da radi u nemačkim kompanijama. Nemačka je naš ne samo prvi spoljno-trgovinski partner, prvi partner po uslugama, to je prvi partner u izvozu i uvozu roba, dakle, i ona je najveća po broju donacija, prvi bilateralni donator, dakle druga je po veličini partner u izvozu usluga i to sve govori koliki je značaj za Republiku Srbiju saradnja sa Saveznom Republikom Nemačkom. Sa kancelarom Šolcom naravno govorio sam o svim važnim temama, ne lakim temama. Govorili smo i o evropskim integracijama Srbije i kancelar Šolc je doneo novu energiju i novu nadu, rekao bih, za sve na Zapadnom Balkanu, jer on ne samo da razume, želi da čuje, da sasluša sve sa Zapadnog Balkana i želi da postoji stvarna perspektiva proširenja Evropske unije, a ne kupovina vremena i zadovoljavanja malih, kao što je to neretko bio slučaj u prošlosti. To je važno i to je izvanredna poruka za sve na Zapadnom Balkanu. Razgovarali smo i o onome što to znači. I uz to da sam rekao da će, što se vidi u poslednjim izveštajima, ali Srbija mnogo brže morate da napreduje po pitanju
vladavine prava, demokratizacije društva, ljudskih prava i sloboda i svega drugog što je veoma važno za evropske integracije, a što će moći da se ceni već pre kraja godine, verujem i kroz rad nove vlade i svih nas u Srbiji, što je veoma važno. Govorili smo i o drugim bitnim temama, oko kojih nemamo uvek puno saglasnost, a to je pitanje Kosova i Metohije, dakle, i pričali smo o dijalogu Beograda i Prištine. Ja sam ukazao, kao što znate već, a ne želim da koristim ovu konferenciju za novinare za kritikovanje drugih, na to sve što je neispunjeno iz Briselskog sporazuma, koji je potpisan još 19. aprila 2013. godine. Ali sam razumeo poruku nemačkog kancelara koji je rekao da je važno da pravimo mnogo malih koraka da bismo jednog dana napravili veći uspeh u pronalaženju nekakvog rešenja između Beograda i Prištine i u skladu sa tim mi ćemo dati sve od sebe da u okviru dijaloga koji se pod pokroviteljstvom Evropske unije i pod palicom gospodina Lajčaka odvija u Briselu napravimo napredak u odnosima sa Prištinom. Takođe, govorili smo o trenutnoj političkoj, sveukupnoj političkoj situaciji u Evropi i svetu i kancelar Scholz je na veoma decidan, jasan i oštar način tražio od Republike Srbije da se priključi sankcijama protiv Ruske Federacije, odnosno da podržim restriktivne mere koje je Evropska unija protiv Ruske Federacije već donela. Ja sam govorio o našoj poziciji i o specifičnosti situacije oko Kosova i Metohije i oko energetike, ali i tradicionalnih odnosa sa Ruskom Federacijom. Ono što je veoma važno za nas, govorili smo o predstojećoj zimi. Ja sam i kancelara Šolca upoznao kao čoveka konkretnih mera kada je bio gradonačelnik u Hamburgu, izuzetno popularan i izuzetno sposoban. Govorili smo o predstojećoj zimi, ukazao sam mu na sve teškoće i probleme sa kojima se mi već danas suočavamo i moram da kažem da je kancelar Scholz bio veoma ljubazan i veoma fer i ponudio apsolutnu podršku i pomoć Nemačke u pronalaženju rešenja za krizu koju već osjećamo i sa kojom se danas već na dnevnom nivou suočavamo, a koju ćemo tek suštinski da osetimo u smislu izgradnje energetskih kapaciteta koji bi trebalo da nas povežu sa ostatkom regiona, da omogućimo sebi različite načine za diversifikaciju energenata i da stvorimo takvu vrstu energetske infrastrukture kroz izgradnju interkonektora. Upoznao sam ga sa tim da mi uveliko gradimo naš interkonektor prema Bugarskoj, da očekujemo da i bugarska strana krene da gradi sa njihove strane interkonektor prema Republici Srbiji, da već u evropskim planovima izgradnje interkonektora prema Severnoj Makedoniji. Ja sam negde svakako najkrivlji što i kao predsednik vlade se još nisam setio, valjda sam bio ili dovoljno glup da ne razmišljam o tome ili opsednut nekim drugim problemima, pa se nisam setio da nam je potrebno da izgradimo i naftovode prema drugim zemljama, te nam je ostao samo naftovod Janaf, bivši jugoslovenski iz Omišlja i Rijeke prema našoj zemlji, da danas imamo izgrađen naftovod prema Mađarskoj. Sankcije Evropske unije na rusku naftu se ne bi na nas odnosile, ali mogli bismo da kupujemo i 31 dolar po barelu jeftiniju naftu, ali čovjek može samo da se kaje što nije o svemu stigao da razmišlja, što se nije svega setio posle nekog vremena. U svakom slučaju, u narednom periodu ćemo da izgradimo i sve što nam je potrebno i sve što nam nije potrebno, jer kao što vidite, niko ne može da bude siguran šta je to što će da se dešava na evropskom tlu. I hvala nemačkom kancelaru što je ponudio veliku podršku Nemačke i u energetici i u rudarstvu i u svim oblastima, u svakom smislu, i mi to izuzetno cenimo i bez Nemačke teško da bismo to mogli da uradimo, teško da bismo mogli da napredujemo. Na kraju, izvinite što sam ovoliko dugo govorio, hoću još jedan put da vam izrazim iskrenu zahvalnost. Ja nikada ne krijem koje su teme o kojima smo razgovarali, nikada ne ulepšavam stvari, ne pravim ih finijim nego što jesu. Gledam da se suočimo sa problemima i da to ne krijemo ni od našeg naroda.
I još jedan put želim da iskažem zahvalnost Saveznoj Republici Nemačkoj i da kažem hvala svim ljudima koji su investirali u našu zemlju i jednu veoma pohvalnu stvar u našoj zemlji, da kažem svake godine se pravi anketa među nemačkim preduzetnicima u svakoj zemlji u regionu, da li bi ponovo došli, da li bi ponovo investirali u zemlju u kojoj se nalaze. Želim da vas obavestim, poštovani kancelaru, da 90% nemačkih privrednika kaže da bi ponovo došlo u Srbiju, da bi ponovo uložilo u Srbiju, imajući u vidu njihovo iskustvo iz prethodnih godina. Hvala vama, uvaženi kancelaru, uvek ste ovde dobrodošli. Mi ćemo već večeras u Grčkoj da imamo četvrti susret, pošto vi već svi znate, tamo svi čekaju mene, niko ne čeka kancelara. Zato će onda ide prvi, a ja ću posle njega u Solun. Ali svejedno, i mi mali ćemo opet da slušamo šta kaže kancelar Šolc i šta kažu drugi veliki lideri. Hvala još jedan put na poseti, želim vam sve najbolje i dobrodošli u Srbiju. Hvala predsjedniče, molim kancelara Savezne Republike Nemačke, gospodina Olafa Šolca, da nam se obrati. Herr Bundeskanzler, ich bitte Sie. Dragi predsjednik Vučiću, puno vam hvala na ljubaznom prijemu ovdje u Beogradu i na našem razgovoru koji smo vodili, samo naš dvojica, ali zajedno sa cijelom delegacijom. Zaista smo se nadovezali na naš posljednji razgovor koji smo vodili početkom maja u Berlinu i razgovarali o cijelom nizu tema zanimljivih za nas. Kao primjer naših u cjelini veoma dobrih bilateralnih odnosa bih naveo novi bilateralni sporazum u oblasti kulture koji smo zaključili ove nedelje i koji će dalje produbiti odnose između Nemačke i Srbije u oblasti kulture. Radio nas također da i naši ekonomski odnosi nastavljaju da se razvijaju dobro. Dakle, ne možemo biti iscrpni nego to što je već izneo predsjednik danas. Zaista imamo više od 75.000 radnih mjesta u Srbiji, u nemačkim kompanijama i polazimo od toga da će se taj trend nastaviti i da će se intenzivirati još razmjena između naših zemalja. Prošle jeseni smo započeli strateško-klimatsko partnerstvo koje će znatno doprinositi tome da možemo zajedno da pristupimo rešavanju izazova klimatske krize kroz povećanje korišćenja obnovljivih izvora energije i transformacije naše ekonomije. I podrazumeva se da podržavamo Srbiju u okviru procesa pristupanja Evropskoj uniji. Dozvolite nekoliko primjedbi u vezi s time. Želio bih podvući još jednom što smo zapravo upravo već čuli od predsjednika. Mi ćemo se danas sastati u Solunu. Solunske odluke iz 2003. godine će imati 20. godišnicu narednu godinu, naredne godine, i te odluke predviđaju perspektivu pristupanja Evropskoj uniji za zemlje Zapadnog Balkana. Pri tome je sigurno veliki broj ljudi tada nije mislio da će to trajati 20 godina. Dakle, veoma važno da taj proces dobija novu dinamiku i da to krenemo sa mrtve tačke. Važno je da građani, da zaposlenici u skupštini znaju da se zaista isplati prihvatiti tog posla, jer se mogu pouzdati u podršku. I to je nešto što će biti veoma važna tema za mene. Stoga ću ponovo uspostaviti i takozvani berlinski proces, gdje iz Nemačke zajedno sa velikim brojem partnera u regionu pokušavamo pokrenuti proces pristupanja i berlinski proces. I tome ću dati veliki značaj ne samo u Nemačkoj, nego u cijelom regionu. Naravno, svi smo zaukupljeni strašnim ratom koji je Rusija započela protiv Ukrajina. Već imamo veliki broj ljudskih žrtava, uništeni su gradovi i sela, a imamo i veliki gubici u vojskama obe zemlje već sada. Ovo je strašni, besmisleni rat za imperialističku viziju Rusije. Stoga je tako važno da Evropska unija i da svi zajedno pokazujemo solidarnost sa Ukrajinom i da pomognemo Ukrajini da se brani protiv ovog napada. Deo toga što smo uradili jeste da smo uveli sankcije i
Prema tome, važno je da radimo na tome da se što veći broj zemalja priključi tim sankcijama, jer je to instrument pored isporuke naoružanja, nešto što pomaže Ukrajini da može sama odrediti budućnost i da može braniti svoju suverenost i teritorijalni celovitost i da na kraju ima i sposobnu vojsku koju može braniti svoju nezavisnost. To je nešto što se krije iza sankcija. Sankcije su veoma efikasne, mnogo efikasnije od sankcija uvedenih nakon okupacije, nakon aneksije Krima. Nakon toga što je Rusija provocirala tamo. Stoga svako mora i znati sankcije koje smo uveli sada, šesti paket sankcija, sankcije svih drugih zemalja sveta, to je nešto što neće tek tako nestati kada se više ne ratuje, nego uslov da se menja situacija, da se poboljša situacija, jeste da Rusija prihvati da ne može diktirati mir sa Ukrajinom, nego da mora pregovarati sa Ukrajinom i dogovoriti sporazum kojim će teritorijalni integritet i suverenost Ukrajine zaista biti zaštićeni. Predsjednik je već govorio o tome da očekujemo da se tim sankcijama pridruže i sve zemlje koje su kandidati za pristupanje Evropskoj uniji. Kada je reč o integraciji, o evropskim integracijama, podržavamo i sve težnje, nastavak svih tih težnji potrebnih za to, deo toga su vladavina prava, sloboda medija, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, tu je potreban nastavak i stoga je dobro što smo što vidimo upravo u ovom trenutku pravosudne reforme koje predstavljaju takav iskorak, takav napredak, a sada moraju uslijediti sljedeći koraci. Druge teme kojima smo se bavili je i dijalog o normalizaciji odnosa sa Kosovom. O tome smo također razgovarali. Za nas je napredak u tom dijalogu nešto što je zaista potreban, a želim pozvati i ohrabriti sve političke lidere da se zaista brinu za to, da se dođe do tih pomaka, da se sklopi niz malih stvari koji u cjelini, u zbiru unapređuju taj dijalog o normalizaciji odnosa između dviju zemalja. Podržavamo i aktivnosti Miroslava Lajčaka koji to želi, taj proces želi ponapreniti u ime Evropske unije. Mi ćemo dati svoj doprinos da će i uspjeti u tom. Razgovarali smo i o situaciji u Bosni i Hercegovini. Izrično želim da kažem da nema smisla ugroziti budućnost Bosne i Hercegovine i pospešiti secesionističke tendencije. Svi moraju se suprotstaviti tome, moj utisak je tako da se to i radi. I da će biti moguće da se planirani izbori u Bosni i Hercegovini sada i održe. Na kraju bih želio još jednom ponoviti to što sam rekao i na početku. Saradnja ovdje za nas važna. Mi želimo postići da zemlje Zapadnog Balkana i Srbija napreduju, da imaju perspektivu pristupanja Evropskoj uniji. Želimo ohrabriti sve da hrabrošću i svim snagama rade na tome da je taj napredak mogući i da ćemo to doživiti još dok smo mi živi i da se to zaista desi, ćemo mi težimo. To se isplati, Evropska unija će u budućnosti, u budućem svetu u kojem živeti biti uspješna samo kao velika cjelina. Moramo zajedno braniti vrednosti, dobro je kad to radimo zajedno, bilo bi dobro ako su zemlje Zapadnog Balkana dio toga. Možemo da pređemo sada na vaša pitanja. Prvo pitanje ide za gospođu Melanie Aman, Der Spiegel. Vielen Dank. Hvala vam. Gospodine predsjedniče Vučiću, vi ste govorili o temi Kosova. Savezni kancelar Scholz je na svojoj preskonferenciji u Prištini rekao da ne mogu postati države članice Evropske unije dve zemlje koje se međusobno ne priznaju. Da li je to neko upozorenje za vas da se malo brže da krećete po tom pitanju kako biste omogućili
brže pristupanje vaše zemlje Evropskoj uniji, a ja pitanje kancelaru Šolcu, ako Srbija i dalje odbije da prizna Kosovo, šta bi bila konkretna posljedica za proces pristupanja Evropskoj uniji i Kosova i Srbije? Hvala. Pa, rado ću početi. Dakle, nemački stav po pitanju Kosova je jasan i poznat već nekoliko godina. To sve piše i u papirima. A što je sada već, što je sada potrebno, jeste da se svi posvećuju angažovano tom procesu, da se dođe do pomaka, do napretka. I nadam se da ćemo dobiti izveštaj o tom napretku. Korak po korak obe strane moraju dati svoj doprinos tome i odgovorni su za to da se tu ništa ne blokira, da se ne odgađaju sastanci, dakle da se pravi niz malih koraka koji će voditi do konačnog cilja. Poštovani gledalci, došli smo do kraja današnje emisije. Nadamo se da smo neke stvari razjasnili, pojasnili, da ste uživali u današnjoj emisiji. Naš sponsor, kao i uvek, je Smederevac i Medela, a vi ostanite uz kanal televizije Happy. Hvala na pažnji.